Slušajte radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Podaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulaska u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan. Slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, vama sam do 14 časova uz mog tonskog snimatelja Vekija. A prvo pregled dnevne štampe. Informer koji tradicionalno plaši slušalaštvo, odnosno gledalaštvo, odnosno čitalaštvo, kako god hoćete, kaže, pakuju svetski rat. Putina zvanično optužili za rušenje malezijskog Boeinga MH17 u Ukrajini, smrt 298 putnika. Kako su oni to spojili sa svetskim ratom, ja to stvarno ne mogu razumjeti. Kakve su to glave koje spajaju to što je ovaj zvanično optužen, na kraju kraja šta znači zvanično optužen u ovom slučaju, ali ovaj, kakve to veze ima sa svetskim ratom? Ali morate svaki dan da se uplašite i da kažete hvala Bogu samo da nema rata, neka bude beda, siromaštvo, poskupljenja, nek budu tuneli kraći 30 cm, samo da rata ne bude. Reality show bez granica. Marić nudi Šešelju 100.000 evra da uđe u parove na 10 dana i noći. Ne bi bilo iznenađenje i da uđe. Ne bi bilo veliko iznenađenje i da uđe. Srbin hapsi Dodika, kaže neki Dragan Mektić, kao on je rešio kao da uhapsi Dodika i tako dalje. Od ta posla nema ništa. Dodik nije vrana pa da čeka da ovi dođu po njega i sam sedi u kabinetu, čeka da ga izvedu. To je isto vrlo naivna konstrukcija. I imigranti poludeli u Subotici, 9 Pakistanaca pokušalo da siluje devojčicu od 14 godina. Dobit će zbog toga uko razrednog starešine, verovatno, ili nešto. Sad bi bilo lepo se oglasi Vučić da kaže zašto je toliko bio emigrantska majka, godinu dana izigra emigrantsku majku. Sad bi bilo lepo se javi da kaže šta se to dešava. To tako ide. Vehabije u Sarajevu spremio atentat na Dodika, kaže, alo, dramatično, naravno, kako je bilo, ili skandalozno, ili dramatično, ili šokantno, nešto uvek mora bude na osnovnoj strani. Spremio atentat na Dodika, još jednom ponavljam, Dodik nije vrana, ima dobru ekipu, neće s njemu ništa desiti. Alo otkriva pozadinu novog cepanja u demokratskoj stranci, demokrat u rasulu zbog 350.000 evra, i tako dalje, i tako dalje. Drugi su razlozi, nije 350.000 evra. Nema glavešine DS-a koji nema sam te pare, to su priče za malu decu. Vučić 3 sata ribao Zoranu zbog tunela, piše Kurir, afera koridor, ministarka se preznojavala, oni to videli da se ona preznojava, ljudi, šta će. To Kurir posmatra da koja je nju riba i tako dalje. Skandal je stvarno neviđenih razmera. Skandal je neviđenih razmera, posle Sava Male je verovatno najveći skandal koji se dešava ovde. Ja, ovaj skandal pokazuje zapravo sav tunstera i svo neznanje, svu improvizaciju. Pokazuje da je sve marketing i da ništa stvarno ne postoji, da je to fantastično. Sad što on riba Zoranu, pa treba da riba sebe, on je postavio Zoranu u dva mandata za ministra. Nije Zorana s Marsa pala, ona je žena, njegov kadar.
Nema šta da je riba. Šta sad to znači? Ribanje onog ispod sebe zapravo znači pranje sebe od odgovornosti. To tako besmisleno. Sad šta, Zorana treba da izriba tamo projektante, projektanti radnika Lazu tamo koji je slago mešo beton i šta ćemo s tim? To ne znači ništa. Ovo ribanje od prilike Zorane znači da se od nje ne očekuje ostavka. Eto, izgrdio je, dao je epitimiju, stavio je pod epitimiju i sad je rešen problem. Čim je izgrdio, više ne mora ponese ostavku. Trebalo bi ponese ostavku, naravno, ovde niko ne postavlja ostavku, ne podnosi ostavku, eventualno nudi, ali poznajući Vučića, njemu niko i ne nudi ostavku, jer bi mogo i da prihvati. To tako funkcioniše. Onda Srpski telegraf sa estrade, džumbus jedan, opšti, vrlo, vrlo neprijatno čak i za čitanje šta sve pišu na naslovnoj strani. E sad, pazite, Srbin hapsi Dodika, onda VHB je spremio atentat na Dodika, a u Srpskom telegrafu Englezi poslali specijalce da uhapse Dodika. Koli će ga sve hapsiti? Kad bude navalica, kad krene da ga hapse, bit će cirkus. Patkica sprema haos, pale maske, plan Zapada srušiti Vučića. Plan Zapada je svakako srušiti Vučića, ali u trenutku kad Zapadu to odgovara, a ne kad odgovara Vučićevoj medijskoj mašini da se ta priča priča. Dakle, biće, jednog dana će ga sloniti, dovešće neko drugog, ali još nije taj dan. Međutim, ovo je za nauk. Patkica se povukla, čitava 3 meseca Patkice nigde nije bilo. Vučić je za to vreme formirao vladu po ukusu Zapada, verovatno uradio još po nešto što se, da bi otklonio opasnost od Patkice. Međutim, to je ono što Zapad radi. U redu, poslužio si, a sad ćemo opet Patkicu. Jer imamo nove zahteve, nema kraja. Sad Patkica, pa da ispuniš i nove zahteve. Pa kad ispuniš te, 3 meseca si miran, pa opet Patkica. To je ono što je nauk u celoj ovoj stvari. Tako da, naravno, ne sekiram se da je Vučić to zna. Iza kulisa izbora u Jedinim nacijama, američka rampa za Jeremića, ne daju mu kao da bude inače kandidat, samo tako, nego mu ne daju da bude. Amerikanci stavili rampu za tako divnog momka, to stvarno nema smisla. I novosti kažu, referendume sada traže Tači i Čanak, ligaši Čanak, jeli? Predlažu glasanje o statutu Vojvodine i Novom Sadu kao glavnom gradu, ne znam šta bi to trebalo da znači, a stvarno ne znam šta bi trebalo znači, o čemu bi se glasalo o statutu Vojvodine, referendum. Pitanje mora bude da ili ne na referendumu, a ne šta mislite, opisno se izrazite o statutu Vojvodine. A kaže, kosovska stranka DPK za izjašnjavanje o ujedinjenju Južne pokrajine i Albanije. Pa, ne znam kako kažem. Kosovo je sastavni deo Srbije zvanično. Kako oni mogu za to da rade? Nećemo i mi to dati. Kad im Vučić bude zabranio da to rade, kad bude zabranio Tačiju kao svom podaniku, jer je podaniku srpskom, onda Tači to neće moći. Vrlo jednostavno. Ko tera domaće neimare u tunel, pišu novosti, tenzije oko probijanja roka na koridoru 11, ma tenzije, kao prvi put je probijen rok, nije prvi put probijen rok, nego je tunel kraći, ali novosti to ne pišu. U novostima, u Informeru i tako dalje, tunel još uvek nije kraći. U tim režimskim novinama Sava Mala je beznačajan detalj na koji se već i zaboravilo. Na svim ovim konferencijama gledao sam nekoliko, kako se zove, Studio B ima čitavu jednu emisiju koja se zove Pitanja novinara, gde oni pitaju Vučića na ovim svakodnevnim konferencijama za štampu. Mislim, ja ne znam odakle više čupaju ta bezvezna pitanja. Jer nije lako ni pitati bez veze. To ajde jedan put, dva puta, pet puta, 10 puta, ali 50. put, šta više da pitaš bez veze? Nikad nisam čuo kako se, da ga neko pita šta bi sa Sava Malom. Ja da mogu da ga pitam, ja bih ga samo 2 pitanja bih mu postavio, ali nisam u situaciji da ga pitam. Prvo pitanje je bilo, obećali ste pre, ne znam, 6 meseci ili 3 meseca da ćete reći ko je odgovoran za Sava Malu, i drugo pitanje, kako se zove čovek koji ne ispunjava obećanja? I samo bi ga to pitao, ništa više.
a ovi se uvijaju grešni da zaobiđu sve neuralgične tačke. Ga pitaju kao šta mislite o situaciji, ne znam, u Azerbejdžanu, e kad smo već kod Azerbejdžana, jedna deonica ovog autoputa, to je tek interesantno, uzeli smo od Azerbejdžana, sad ću vam reći čak i preciznije, ajde da ne lupetam bez veze, nego da pogledam tačno o čemu se radi, pa ću vam precizno reći o čemu se radi, jer to je lepota ove moderne Srbije. Dakle, kredit je uzeto 300 miliona evra od Azerbejdžanaca da se napravi put i dali su koncesiju Azerbejdžancima na put. Dakle, mi vraćamo kredit kojim je napravljen put da bi drugi dobio, taj isti naš kreditor, dobio koncesiju i zarađivo. Mi vraćamo kredu. Nismo im mi dali prvo koncesiju, pa oni izgrade pa naplaćuju. Ne, mi smo uzeli kredit od njih da napravimo. Tako da u celoj toj priči fantastično. To je inače kredit potpisao Vuk Jeremić, a sprovodi ga ova vlada. To je deonica koridora 11 Ljig Preljina. E sad, ja ne znam koliko ima od Ljiga do Preljine, ali 300 miliona evra, ajde neka ima od Ljiga do Preljine, pa koliko može da ima, to neko bolje zna od mene, nema više od 50 kilometara, 60 možda. Koliko košta kilometar tog puta, kuku majko? To mora da je mašala kinta po kilometru puta. To je tako. Beogradske pijace u gubitku 5 miliona evra. Kako neko uspeva da bude na gubitku 5 miliona evra i iznajmljuje prostor, koji čak nije sam ni napravio? To je neverovatno. Kako uspeju tu da naprave minus? Pa da vam daju jedan parking od 20 parking mesta ili nešto tako, ne možete napraviti minus nikako. Pitanje je koliki je plus, a minus nikako, nema veze s mozgom. Ali eto, ide tako. Politika kaže istraga o padu malezijskog vazduhoplova, avion oboren ruskim raketama sa teritorije proruskih pobunjenika. U naslovu, dakle, u tekstu džene, ali u naslovu se ne navodi ko to kaže. I onaj ko čita naslov ako na prvu ruku, on misli da to tvrdi politika. Novost, novine politika. Za čitaoca koji nije vešt u tim stvarima, koji samo gleda naslove, kaže vidi bogati politika, piše da je avion oboren ruskim raketama, znači ipak je istina. Zapravo to pričuje neki tamo sa zapada, neka ekipa, to kao istraživanje neko na zapadu, su izvršili istragu i sad to se tako ispostavilo, ali to se vidi u podnaslovu i dalje u tekstu, ali naslov izgleda, ispada da vi to tvrdite. Dakle, ispada da politika tvrdi, a za dobar deo ljudi politika je još uvijek respektabilan list u ovoj poplavi tabloida i šizoida i svega toga. Dobrica Veselinović iz inicijative Ne davimo Beograd, čitaj Patkica, kaže mi smo prirodni predvodnik novog građanskog fronta. Šta reći? Prirodni predvodnik novog građanskog fronta. Samo nam to treba. Vi ste nam bili potrebni kao ribi bicikl, mislim. Ali to tako ide. I kaže, slobodno možemo reći da je u slučaju Sava Mala umešan premijer lično, ostaju zahtevi za smenom gradonačelnika Siniše Malog i ministra policije Nebojše Stefanovića. Sama rečenica u sebi sadrži plan, program i smisao Patkice. Dakle, slobodno se može reći da je u slučaju Sava Mala umešan premijer, a ostavke treba daju Siniša Mali i ministar policije. A premijer koji je direktno umešan ne treba da da ostavku, tako? Jer će Zapad sa njime sklapa nove dilove i za sad ne sme padne. A direktno je umešan premijer. E sad, ostavka se traži od Siniše Malog i od ministra policije Nebojše Stefanovića, a od premijera ne. Jer Patkica treba njega da pritisne za ustupke, glupo da ode. I glupo da se od njega traži ostavka. Kako je to providno u suštini svojoj, međutim, eto, to je tako. To tako ide. Da, kaže Bislimi, neki tip iz Demokratske stranke, koji je tu neki valjda i poslanik Demokratske stranke, kaže Šutanovac je najavio koaliciju sa SNS-om. Jednog dana će svi biti u veoma širokoj koaliciji. Pre nekoliko godina ovde je bila priča o tome kako, pa mislim da je čak potekla iz tadašnjeg SNS-a, da treba ukrupniti političku scenu, da treba kao u Americi budu dve stranke,
i da se one smenjuju na vlasti milion godina i tako. Ja se bojim da će Srbija otići dalje od Amerike, će se napraviti jedna monster stranka. Neće se ona zvati, dalje će postojati DS i dalje će postojati DSS, sve će to postojati, samo će svima krovna stranka biti SNS. Kao u vreme komunizma, kad je postojala, formalno je postojala tako pet političkih organizacija, Savez komunista Jugoslavije, možda nešto zaboravim, Savez omladine, SSNO i Savez socijalističke omladine Jugoslavije, Subnor, sindikati i šta beše peto, Socijalistički savez radnog naroda. I sad su oni kao svi formalno političke organizacije nezavisni, a krovna je SKJ. E tako i ovde će se stvoriti sistem u kome krovna je organizacija SNS, a svi ostali su agregati, svi ostali su priključeni na nju. Samo će se oni dalje zvati DS i dalje će se zvati DSS i dalje će imati svoja imena. Samo će biti neka vrsta socijalističkog saveza, sindikata i tako dalje, omladine, SNS-a i to. U tom pravcu se razvija politički sistem, definitivno se razvija u tom pravcu. Kaže Ivan, trenutak, Ivo, samo da vidim, se otvori ovaj pusti Skype. Kaže, hvala što ste odgovorili, aha. A na čemu? U svako doba. Bobi kaže, čekaj Bobi da dođem do današnje poruke. Kaže, pozdrav čeka Milanče, to se informiram, je samo kuhinja zapada i ništa više, držati narod u strahu, najlakše se vlada. Ma naravno, pogledaj, nećeš naći stranu informera koja u sebi ne sadrži neku katastrofatičnu vest. Tek što nismo pobijeni, pocrkali, ide ovo, svetski rat, svaki dan ima nešto čije mora se uplašiš. Ja mislim, začno napravljeno, ono, matrica jedna, i dode drekac iz tunela, kaže Bobi, okrati ga tetka Zorana skandal, kaže, to je istorijski iza Ginisa, gde se još takva bruka, neznanje, nesposobnost još desila, dakle, istorijski kratko, a ne može da se nastavi. Greške se dešavaju svuda. Bilo ovo i drugde. Ali ovo je dunsteraj. Ovo je, pa, je neverovatno da se ovakva greška desi. Ovo čak ne može se pripiše standardnim srpskim krađama. Znaš, kao malo krali na asfaltu, pa put brzo propo i tako na podlozi krali, pa put propadne brzo. Pa to je onako, srpski i balkanski, to je za razumenje. Ali da neko 30 cm okrati tunel, to je stvarno neverovatno. Ne da je neverovatno, nego je čak i, eto, kažem, kuriozitet. Zaista je neobično. Slavko kaže, Milane, zašto Vučić ima potrebu da na svakom skupu mora da kaže da je Weber, to smo čuli 1000 puta, kao da hoće da se neko sažali. Naravno, Vučić nije naivan ni malo i zna da je pristalicama simpatičniji ako je ulozi žrtve. I koristi svaku priliku da sebe predstavi kao najproganjanijeg, kako se kaže, čoveka u Srbiji. Svi ga jure, svi ga maltretiraju, svi ga vređaju, čitave izložbe posvećene tome šta se sve o njemu piše i tako dalje i tako dalje. Budi emocije kod svojih pristalica. Lepa je uloga žrtve u Srbiji. Srbi po prirodi svojoj, po etnopsihologiji, se solidarišu sa žrtvom. I onda kažu, vidi, jadan, on se trudi, ustaje u 4 ujutru, a vidi šta mu rade ovi nevaljalci. A onda dosluviš, kaže, jel vidite šta mi rade? Pa zovu me ovako, pa kažu mi ovo, pa kažu mi ono. E sad šta je interesantno? Ima istine. Na internetu mnogo toga se kaže Vučić i što jeste i što nije. Često se preteruje. Ali ja bih volio da navedem, da Vučić navede na konferenciji za štampu šta su to o njemu loše napisali vodeći mediji. Recimo Informer, Novosti, Srpski telegraf, Pink, RTS, šta su to o njemu oni loše rekli? Dakle, on pred masom zapravo priplakuje šta se o njemu govori na internetu. Pošto ona masa koja glasa za njega uglavnom slabo poznaje internet, oni mogu samo na reč da mu veruju. Jer oni ono što čitaju, tu nema pljuvanja Vučića. E sad, to je šizofrena situacija. Dakle, ti čitaš Informer, Novosti, ne znam, gledaš Pink, tu same pohvale Vučiću, a onda slušaš konferencije za štampu gde on priplakuje kako ga svi vređaju. I sad onaj ko gleda samo Pink Informer, on je zaista u šizofrenoj situaciji, mora ome veruje na reč, jer on sam to nigde nije video. Dule kaže, jutros Ružić u jutarnjem programu na Happy TV-u kod Marića indirektno
proziva Aleksandra Vučića, stup stabilnosti zapada u Srbiji, a Marić napljuvava američku politiku ko Šešelj na mitinzima. I kad se napljuvala američka politika, to je po zadatku. Niko od njih nije samostalan u onome što radi. Oni rade kao, kako bi rekao, ko kanarinac, u koji god kavez ga staviš, on peva. To ti masa novinara u Srbiji. Gledao sam samo kako se ova radio televizija Vojvodina, kako se prešaltovala sa Pajtića na Mirovića. Dakle, prešaltovali su se u jednom danu. Šta to pokazuje? Pokazuje da postoji matrica. Ovako se odnosiš prema vlasti. To je matrica. Vlast se promeni, ti se i dalje odnosiš prema vlasti isto. U jednom danu se prešaltovala radio televizija Vojvodina, sad je Mirović heroj. Do sad je bio Pajtić, sad je Mirović, niti ima zle krvi ni kod Pajtića, ni kod Mirovića. To je tako, oni prihvataju, to je njihovo prihvatanje realnosti. I prihvatili su realnost, radio televizija Vojvodine, super, milina gledati kako sačokoladira Mirovića, daje mu prostor i tako dalje. Kako se naredi? Ali to više nisu mediji, to je glavni problem. Mediji bi trebalo budu onak, nekako kažem, trebalo bi da budu kritička svest javnosti. A ovde su mediji anestetik za javnost. Prema tome, to više nisu novinari, to su društveno-politički radnici. To je nešto što se vuče mnogo dugo i društveno-politički radnici. Oni naturaju narodu zvaničnu politiku, ne dovodeći je nikada u pitanje. Nikada u pitanje. A to je tipično onako, baš kao tamo negde 70-ih i 80-ih, pa čak ne ni 80-ih, nego pre 70-ih, kada je neupitna bila politika. I političari. Zato nesrećna srpska opozicija uvek mora bude kriva za sve, pošto vlast nije kriva ni za šta, a gluposti se dešavaju. Ne bi me iznenadilo da Vučić danas iđe na konferenciju za štampu i da optuži Demokratsku stranku što je tunel niže 30 cm. Jer za ovde sve, za sve je kriva uvek bila opozicija. Na vlast niko ne sme tovari. Sme na internetu, ali šta je internet u odnosu na velike medije? Pukovnik Mihajlović kaže, na zapadu jako dobro znaju ko je oborio avion, a to su priznali i oficiri ukrajinske armije, te je sve bilo smišljeno po scenariju Markala, ulice Vase Miskina, Račka, Srebrenice i tako dalje. Ovo je samo pokušaj da se na neki način Rusija opere, ali i njihovi nacifašistički saveznici opet sve posredno prebace na druge, na proruske snage, navodno. Neviđena glupost, posebno kad se uzme u obzir šta je već u istrazi otkriveno i objavljeno. Zapad još uvek na neki način štiti Porošenka, ali samo dotle dok je spreman da juriša prema Rusiji i potura svoj narod zbog ličnih ratnih profiterskih igara. Veliki pozdrav svima, Aleksandar Mihajlović. Naravno. Ali to je ono, zapadu nije važno, nikada zapadu nije važno, bilo ni jeste, šta je istina. Zapadu je važno šta je korisno. Kad Srbi to budu razumeli, razumeće i igre zapada. Ako je nešto korisno, to je i istina. To nije naš stav, to je njihov stav. I moramo da ga prihvatimo kao realnost, opet tako da kažem. Odnosno da od zapada ne očekujemo nikada, nikakav fair odnos prema bilo kome i bilo čemu. To kod njih ne postoji kao mogućnost. Fair kad je korisno, ne fair kad je korisno. Zapad je utilitaran, on apsolutno nema moralni sistem na način na koji ga mi imamo. Ni vrednostni, ni moralni sistem. Nego mi, grešni iz našeg moralnog i vrednostnog sistema, hoćemo procenjujemo sve. Zapadu ako nešto koristi, Slobodan Milošević kad koristi, faktor mira i stabilnosti. Kad druga priča koristi, on je balkanski kasapin. Isti čovek u razmaku od nekoliko meseci. To tako ide. Kaže mi mister Zamboni, čekaj, vidim, Gođo, šta kažeš. Čačak Ljig 63 km. Znači, do Preljine manje od 60. I ti vidi sad, eto ti. 300 miliona kilometara, šta ti je sad ovo, šta pričaš? Da. Znači, za 5 miliona otprilike evra po kilometru puta Ljig-Preljina. Pa nije to ni malo, ja ne znam sad koliko je uobičajeno, ali meni deluje prilično. Srpska policija uhapsila direktora kosovske policije. Kaže, večernje novosti, ovo sam ja izdvojio kao vest,
Švedska ponovo uvodi vojnu obavezu od 2018. godine. Nije vest koja treba prođe nezapaženo. Nije vest koja treba prođe nezapaženo. Švedska, koja inače nije neka ratoborna zemlja, uvodi ponovo vojnu obavezu. To nije zasnovano, ne znam na čemu, nego vjerojatno na nekoj ozbiljnoj proceni šta može se desiti i šta će se dešavati u budućnosti. Mi ćemo za to vreme veselo da okrećemo puške na paradama, koreografske predstave ćemo da izvodimo i klećemo se u svetski mir. Majke mi mile, nikad više srpska deca neće ginu i tako one vizije Tome Nikolića koje su za oplakivanje. Nije neverovatno, kaže Marko, svakome ko se bavi građevinom u poslednjih 10 godina u Srbiji, većina objekata na autoputu koje su izvodile, pročitit ću posle poruku, evo ga Deja na Skype-u. Alo, Deki, zdravo. Alo, druži moj. Jesi dobar? Jesam, jesi, čujemo dobro. Ja te čujem dosta dobro, da. Dobro, znači, to si ton sad ovaj u red. Ama, dobro je to je odličan je momak. Dosta dobro. Da. Dobro, znam da je bio ono, ali dobro, i treba tako oštro. E, ja sam ti oštar ko buzdova, nema toga ništa, znaš me. Pa zbog toga baš. Pa čestitam ti novi tunel. Pa vidi, odsemo oko tunela. Ja mislim će sad Vučić da najavi izgradnju fabrike portable šlepera. Maja, vidi, to je najme... Po meni, druže, ako hoćeš da uvažiš moje mišljenje, kaži, mogu. Kako ne bi mogo? To je namerno urađeno. Misliš? Da. 100%. Pa... To je urađeno namerno, jer srpske firme ne znaju ništa da rade. Mi ne znamo ništa da radimo. Eto, vidiš da sam ja u pravu kad kažem kako mi treba da se ugledamo na Nordice. Kako treba da uzmemo protestatizam? Kako trebamo da predamo u ruke Telekom, NIS i tako dalje, EPS i tako dalje, tako dalje. Eto, vidite da sam ja u pravu. A to, druže, potkrepljujem jednom činjenicom. Da to stvarno nije što ja pričam. Svi ti ljudi bili bi uhapšeni za 5 minuta. Ako bi to zaista neko ozbiljno hteo da radi. To je tako krivično delo. Da ti ljudi bi ladno, uz najbolje svetske advokate, dobili po 20 godina robije. Ozbiljno ti kažem, druže. Pa dobro, Milane, zar misliš neki inženjer koji je tu bio da je to telo ozbiljno da se radi? Čoveče, ej. Pa onaj bre stolar priučeni vidi bre onaj 2 cm da mu ne valja letva i uzme ono rendo i malo steše, ej. Čekaj, druže, čekaj, vrlo, vidi, ovo su vrlo ozbiljne stvari. Ovo se ne radi namerno. Ovo se radi namerno. Ovo što se sad, ja slušam i gledam, sad te pelete mi miš naš preko onih komentara. Stare, čovek, ne treba rušiti gore svod. Nego treba dole produbiti. Dole, znaš. I sad, pazi, čovek pustio foru, kako kažu, patku, jel? Jeste čujemo? Da, čujem te. Dobro, nešto mi, neki mi ton. Ja tebe čujem, da. I sad odmah poče priča. Pa kao... Neka, nema to veze, može gore, dole, nemoj da lupamo ovo ono. Koliko nasedamo na neke priče. Vidi, Milane, 89. godine, u objektu dole u Ostružnici, znaš. Da? Su izgrađeni neki objekti gde su trebali neki novi sistemi veze i kamiona da se stave, znaš. U te hangare i tako dalje. Da? Taj projektant je ispustio taj deo da kamioni ne mogu kad uđe, kad se konzerviraju, razumeš, unutra u taj magazin. Da. I kad se stave ti sistemi, ne mogu da izađu na vrata. Na one velike garažna vrata, razumeš.
Da. Taj čovjek, to je velika bila šteta, onda ja nemam pojma, u to vreme, znamo, u to vreme nekih 10.000 maraka u to vreme, 80. godina, znači. Bio je uhapšen za pola sata. Istraga je bila, ne vidi, ozbiljno ti kažem. Mjesec dana je čovjek bio u pritvoru. U vojnom istražnom zatvoru, govore, gdje je sad ovaj specijalni sud. U Ustaničkoj. Sve su to, čovjek je rekao, pogrešio, ono, pustili su ga kući, sledovo je suđenje, znaš šta je bilo s tim čovjekom? Ne. Otišao i obesio se siroti. Eto ti. Otišao je. I sad da pričamo o tunelu od koliko miliona evra. Jel imaš ti neku predstavu koliko košta kilometar puta? Ja nemam nikakvu predstavu, vidim da ovaj ljig preljina otprilike 5 miliona evra po kilometru. Je li to realna cena? Vidi, druže, ja ne znam šta bi ti rekao, znaš, ovo više nema normi, nema pravila, nema ničega, razumeš, znaš. Kad je u Srbiji prosječna plata, kad sabereš i privatni sektor, i društveni, i državni, i oni koji rade, ne rade, koji žive od penzija, to bi sad kad bi se podelilo oko nekih 25.000, znaš, dinara. Da. A kad ti treba da daš za infostan, za dvosobni stan, 10.000, šta sad da poredimo mi? Ne znam, je razumeš šta ti pričam? Razumem. Nema više repera nikakvog, nemaš na osnovu čega. Nema nikakvih repera, znaš. Tako da, po meni, ovaj tunel uopšte nije odrađen ovako. Znaš, nama je to simpatično i možda se smemo da sad će Vučić ova fabrika čipova, pa će biti teleprompter, da, kako je zvao onaj, teleprompter. To. Pa ono, izbace kamion vamo tamo, ne znam, radit će manje prikolice, pa ne, znaš, mislim, ispustaće gume i tako dalje, znaš. Da. Ovo ko će da dokažu da mi stvarno ništa ne znamo da radimo? Što nisu zvali nekog inženjera koji je učio na pruzi Beograd bar? Pa taj kad bi ušao taj tunel, rekao bi, jeli, starajte vi, momci, u ovom fali gore 30 cm. Dobro, ali ima ono što kaže Bata Stojković u Kod tao peva, ja bi ovdje ipak proterao. Pa vidi, znaš, jeste to sad, znaš, ali vidi, ja samo to tvrdim, da je ovo neko teo, ovo je me morao neko da zna. Pa čekaj, ne probija se tunel za 15 minuta, Milane. Pa da, to ko zna koliko je trajalo. Pa, oni su radili tunel godinu dana. Kako nisi vidio da fali gore? Ne znaju Srbi, Milane, da radi ništa. To je poenta priče. Tamo. Mi treba EPS sasvim da je moguće to. Mi treba Telekom da damo nekom drugom. Vidiš, evo, tunel ne znate da radite. E, zato ću ja da dam Telekom. Šta će nama Azerbejdžan da nam radi tunel? Pobogu ljudi, ama zaman. Cela priča je na tome. Nemoj ovdje se zaluđujemo nekim stvarima. Pa ne priča on džabe to, kakve veze sad mi imamo sa nordicima, čovjek. Sa protestantima, glupa priča totalno. Sve se namjerno radi na tome i on ima taj zadatak da to odradi, čovjek. Da li je to njemu lepo, da li on spava, ne spava, ja uopšte neću da ulazim u to. Ali po meni ova 300 miliona eura su dali za 40 km puta. Vidi, ja bi ga zapalio. Da, majke mi moje, ja bi ga zapalio. E sad, ne znam da li si u ponedjeljak pročito tekst u Politici. Bilo je ovo, otvaraju poglavlja do nove godine. Nisam. Sjajan tekst je bio. Ne mogu setim novinara tog, izbacuju ga samo jednomesečno, čovjek piše i tako dalje. Bila je tribina, mislim, konferencije i tako dalje, naravno, Tanja Mićević. I znaš da je onaj Anastasijević, onaj novinar što je, ono, svjedočio u Kagu što smo bacili bombu na prozor. Da? E, on ti je sad u tom delu gdje su ta ministarstva, za, odnosno ta kancelarija za evropske integracije, znaš. Aha. I
oni su ti držali to predavanje, u ponedjeljak je bilo, znaš. Dobro. Kaže, ti otvaraju, a to treće je najteže, kaže, to je u pitanju ekologija. I kaže, ako hoćemo to, ne znam kako je možda tebi promaklo ili našim slušalcima. Sada, nije ono da treba se zatvori Kolubara, zbog ekologije. Ne. Da bi to otvorili i da bi ušli u Evropsku uniju, treba nam 11 milijardi eura da sredimo ekološku situaciju u Srbiji. Pazi ti to, ej. Pošto kaže, mi ti para nemamo, mi ćemo to pozajmiti. Pa čekaj bre, lebovu ti majku, jel mi kupujemo Bajkalsku jezeru? 11 milijardi eura, ej. To su strašne stvari. Toliko ćemo pozajmiti. Da, ma šta kaže to? Pa slušaj, ako je za otvaranje poglavlja u redu, mislim. To su sveta poglavlja, osveštana. I vidi, to jedno državna institucija, to ministarstvo, kancelarija, kako zovu, nebitno, pričaju o takvim stvarima. A čekaj, hoćemo mi da pravimo tobogan, da ide Dunav uzbrdo, nizbrdo, ja nemam pojma. Šta bre, košta to toliko? Šta će nama ta ekologija, bre? Ja čuk juče da Kolubara, kao i da će uopšte svi termoelektrane biti stavljene pod upitnik jer proizvode štetne gasove i tako dalje, da treba da se koriste ekološki izvori energije i to. Vidi, sva sreća što ovi pre nas, ovi ljudi, zvali kako god izvali, radili šta radili, napravi se to da imamo malo mučenici nečega. Još bi petrojike radile da nije bilo njih, ono. Pa ne, vidi, danas sam slobodan, preslušao sam tvoju emisiju od ponedjeljka, o onom memorandumu si pričao. Da. Je tako, Beši? Jeste. E sad vidi ovako, druže, nemoj mi zameriti, ali moram ti nešto reći. Moji roditelji u to vreme, cijela rodbina, ja onda sam bio, u Vogošći sam bio na nekom stažiranju, praksi onda, znaš, i tako dalje. Mi pojma imali nismo o tom memorandumu. Mislim, nemoj me porašno shvatiti, nešto mi je stric onda došao iz Gabona pa pravio kuću, tetka je dobila neki stan, moji su počeli prave kuću, a ja sam u Vogošću vidio 11.000 ljudi da radi. Milion komada municije od 76 mm do 262 mm je ta fabrika izbacivala godišnje. Milion komada, samo jedna. A preko puta je bio onaj TAS, znaš, onaj, gdje se proizvodili oni golfovi, znaš. Da. Te godine, 86. godine, Milane, pola milijarde maraka je im ostalo viška. Ja možda shvatiš cifru od pola milijarde maraka, samo jedna fabrika koja je bila u većinskom vlasništvu Jugoslavije, te države, kako se zvala, nebitno je, 51%, 49% imao Volkswagen. A samo da znaš da nisu davali radniku strancu 10.000 eura ili maraka po zaposlenom, znaš. Da. Pola milijarde maraka je samo TAS tad uplatio u saveznu kasu. Znaš pošto je bio lovac F-15 onda? Ne. 50 miliona dolara. 50 miliona dolara. Da. Ovi, samo jedna fabrika, pola milijarde ubacila u budžet. Ne razumeš neke stvari što hoću da kažem? Kako da ne? Milion komada municije, Milane, od toga je 60% odmah išlo u izvoz. Ta fabrika, to Vogošće pretis, 21 kilometar je bio krug. Hala do hale, fabrika do fabrike, magacin do magacina. I 8 km ispod zemlje. Vidi, samo taj deo. A da ti ne pričam kakva je bio onda IMT, na taj traktor se čekalo minimum 6 mjeseci. Imali su kompletnu prodatu proizvodnju tih godina, za godinu dana unaprijed. Najnoviji kombajni su se pojavili onda 133, 134 i tako dalje. Ta zemlja nije se plašila nič. Mislim, možda su pravnici gledali to, politikolozi, taj memorandum i tako dalje. Narod
toga nije... Znaš li ti, Milane, ko je ti godina bio guverner Narodne banke? Ma gde me interesovalo? A ko je bio potpredsjednik predsjedništva nekog, ne znam pojma, nisam se ni interesovao, što mi nije interesovalo. Pa nije narod zanimalo to, čovjek. Vidi, te godine kad sam došao, znaš, na raspust, gore kod mojih, kod dede i babe. Da. Na meni kuće. 5 krava je bilo kupljeno tih godina na sajmu u Novom Sadu. 2 bika su imali, pa imali su preko 700-800 kg. 3-4 teleta tu stoje. Deda je te godine samo od višanja, naravno radili su i stric i otac, od tih godina samo kad su predali višnje, kupili su novi onaj kombajn za siliranje, znaš. Da. A misliš da je neko mislio o referendumu, o tom, Bogu, kako se zovu? Memorandum. Znaš, Memorandum, ne biti. Tih godine je napravljen nov vojno-tehnički institut. Kupljen je taj aerodinamički tunel dole u Žarku. Znaš. Sve sprave su došle sa zapada. Philipsa, Feuerbacha, Siemensa, Boscha i tako dalje, tako dalje. Znaš, bila je vrlo ozbiljna industrijska proizvodnja. I kaže onda, ne znam, ovo ono, pa se ulagalo, ulagalo se u bolji život, jer onda su dobili stanove ljudi i tako dalje, i tako dalje. Ali sve to pokretalo neku privredu, znaš. Naravno, pa potrošnja uvijek pokreće nešto, dok je domaća potrošnja. Koliko je onda samo ta država, bila industrijski moćna. Ovo danas, ovo je kuku, lele, bogu i plakat. Pa evo, baš u mojem randomu se i kaže kako je rast ondašnje Jugoslavije pao na 0,6% godišnje. I memorandum to baš u memorandumu i piše da je 86. godine, odnosno 85. ostvaren suficit u razmeni sa inostranstvom. Ali kaže, rast je pao na 0,6 godišnje, a danas i tih isto 0,6 se tretira kao uspeh, a onda se tretiralo kao neuspeh. Znaš, to je interesantno. Ovde sad kad imaš 0,6, svaki dan na konferenciji za štampu bušiš glavu svima, 0,6, znaš ono. Pa... 0,6 na ništa. 0,6 na ništa. 0,6. Čekaj. Sami si ti praviš, kromiraš cevi u to vreme, koje treba da izdrže pritisak preko 250 bara. A ti se meni hvališ 0,6% na koje si dao 10.000 evra mojih para, jer vozim najskuplji benzin da bi neka firma plela čarape. Pa ko je lud, bre, ovde? Sad kaj pali mi 30 cm tunela, alo bre 3 mm bre, neko bi bio streljan pored onog tunela bre. Tačno. Vidi, pa kako onda nije, zamisli da je falilo 30 cm da prođe ona turbina dole, ona brana na Đerdapu. Čekaj, kako to bre? A udavili bi tog u Đerdapu u ono vreme, udavili bi ga u Dunavu. Kako crno davljenje, čoveče, bre, pa to ne bi smelo da se pomisli, mislim, za takve neke strateške, to je po meni neki strateška stvar i tako da je. Ovde se ne zna više, ali ja kažem samo, ovo se ne radi džabe, zaista oko ovog tunela. Jel konačno, evo šta hoćete, eto vidite, dao sam vam pare, vi sa, on riba Zoranu Mihajloviću. Što je riba, čoveče, daj istražnom sudiji, bre. Tačno, šta imaš ti da grdiš, tačno. Pusti me, bre, ti priča, čoveče, ti, bre, ideš, bre, New York, zasedaš tamo, bre, vidiš da se kuva svuda u svetu, bre. Ovi oborili avion, ti to treba da ispituješ, bre. Strašno. Ne znam ke druge stvari da radiš, bre, čoveče. To se, bre, ti mučiš, je. Šta ti to, čoveče, ja ti istražnom sudija, falio je tamo 30 cm. Ma šta on ima da kaže, ima onaj dodaj inspektor tamo, predak tu prijavu, ja nemam pojma kako, mislim... Znam kako se to radi, čuš, zašto fali ovdje, bre, ko je, bre, tu bio šef, bre? Vata je odmah ko prase u oboru, bre. Da. Pa ki to, čoveče? Da. Mislim, to ja, znaš, to, ali ja kaj ovo sve, bre, to, bre, čuš, sve se to, kako to ide i kako se to radi, Milane, druže moje, znaš.
Evo, nisam se dugo javljao, pa sam malo odužio. Ne, ne. Slatko se nasmeja, smo vala, ti tako duhovito izlažeš te stvari, da za evo veki se smeje. Čekaj, čovječ, nema to duhovito, bre, to odeš tamo, bre, gde, bre, straža, čovječ. Kako je Kalabi zvao, straža? Halo, bre, otiše Čiču, mislim, svašta čovječ, bre, kako to nisi znao, kopaš pre tunel. Pa zamisli, ja dođem kod tebe i krećemo 15 dana, bre. Pa šta bi ja i ti doživjeli od Saške i od Snežane, bre? Al bi radila letva, čoveče. Pa šta bi dobili ručak, bre? I oni nas sad zavaljuju, ti su ovi. Joj, bitange, jedne. Na šta je? Stvarno vidi, napreće propast ovdje, majke mi moje. Ovo, zamisli ovaj s patkom, ako uđe u tunel, ne može da prođe patka. Pa će tu biti demonstracija, čujete. Jaoj, majko moja, šta da stalje? I sad mi ovdje pričamo o nekim stvarima. Čemu bre pričamo, čujete? Pune bre, bile štale, radilo se, bilo. Bili ovi pisali isto, bre, neradnici, bre, čovječ. To su, bre, sve, svaka njima čast, tako dalje, jesu ti akademici. Izvini, ja pričam s neke tehničke struke, pa mi to malo smešno, znaš. Da. Opravdavam ja i moje pravnike, moj kolegu Baneta, Dekija, ovaj, tako, svaka čast, oni to ljudi. Mi smo malo radili, što bi rekao moj stric, sa tehničkim stane, znaš. Nemoguće su neke stvari, znaš. Kako, bre, čovječe, pa znaš ti kako kažu oni na strugu što su radili za stolare? Je, znaš kad oni mere ono, znaš? Ne. On mu kaže, stavri ovaj stolar kod njega plus minus autobus. Da. To on radi u mikron, je naš, kod stolara centimetar dva. A kod nas i tunelžija 30 centimetara. 30 centimetara, da. Šta je riba, što je se, bre? Nemoj da je riba. Pa šta ona zna, bre, ta? Ti, znaš šta, iznad svega, ti znaš me privatno, i znaš šta imam, šta sam zaslužio u tom ratu, i taj, uopšte je nebitna priča, i veruj mi, opet bi, ali, sad prvi put bi se obrcano s nekim, majke mi moje, veruj mi, druži. Ovo je zemlja... Kako ti kažem, ne znaš da li je njuz, ne, ti je stvarno kad pročitaš neku vest. To je dotle došlo da se zbilja i zezanje preklapaju do te mere da više ništa nije jasno. Evo da si pročito ovo pre 10 godina samo, ne, ajde da se ne vraćamo u 86. Da si pročito, mislio bi da je zezanje neko, da neko priča 30 cm skraćen tunel, znaš, jer evo, ja bez 30 cm patuljak, kako ti kažem, od visokog čovjeka. Nije to... nije to malo, to što kaže, golim okom vidiš, što je 10% recimo visine ili ne znam ja koliko u odnosu na tunel, nije malo. E, kaže, Dejan je, evo, tvoj nekadašnji kolega Dejan se isto zove, kaže, završio VTA, nije on završio VTA, nego je završio, pa jeste VTA, u stvari Vojno-tehnička akademija, da. E, pite ga za saobraćajce, oni jesu najlakši smer, ali svaka škola je teška. Ma nisu bili, druže, uopšte, znaš, mi smo se malo šalili s njima, ne, nismo se šalili, vidi, druže, to neću da ovdje zloupotrebljavam ni mesto, ni vreme, kako je, kad sad vidim šta uče deca, kad sad vidim kako im fali 30 centimetra, pa čekaj, druže, zamisli mog pradedu da mu neko prodao onu drvenu ralicu, mom pradedi Tikomir onu drvenu ralicu da nije mogao zakači vola 30 centimetara. Pa znaš kako bi se taj proveo, kako bi Baskija radila? Pa ne, stvarno, Ej bre, ljudi pravili vodenice te sakom, gdje bili bre sve ono. Pa sad imaju kako, i mobilne telefone, i GPRS. I kompjutere, šta god hoćeš. PDP, ali vidi, stvarno, te škole u to vreme, znaš, ovi predratni ti kadar, pošto nisu hteli da ih pobiju ti komunisti, znaš, taj tehnički kadar. Pa je naučio prvi kadar 50. godina da radi, znaš. E onda su im dali lovu, a i znali su od ovih, e onda su čekali moju generaciju. Stvarno su nas naučili stvari, veruj mi. Veruj mi.
Ali vidi, ta vojna akademija u Zagrebu, znaš, to je bila jedina škola gde si ovaj dobio diplomu, ono, znaš, ti zovi vojni škola, pa dobro i ti si, druže, ono, dobio šta si, oficir, general, jel? Tako je, starešina. Da, ali ovde je bilo diplomirani inženjer saobraćaja. Bilo je to i na intendantskoj akademiji i tako dalje. Bilo je, nego pešadija nije imala artiljerija, ali oni nisu bili te struke, a vi ste svi imali struku, aerokosmonautika, ovo ono, znaš, inženjeri svi. Da, svi su bili saobraćaja, mašinstva, elektrotehnike i tehnologije, znaš. To je mogo si da radiš gde si teo, znaš. To je bilo ozbiljno. Ali smo, bre, imali, bre, taj kadar stručan i praksu i, ovaj, bre, mora si da znaš, znaš, to je bilo, ne, znaš, to, kad sve to, znaš, u kabinetu, sve to što si ti učio tu matematiku, 1, 2, mehaniku, ne znam, nema pojem, mašinske elemente, a crtaš, sve to lepo, ali, druže moj, kad ti odeš u fabriku, gde radi 11.000 ljudi, ej, to parking ti treba da pređeš 20 minuta. I ono sve radi, ti gledaš, ono ide proizvod, to je druga priča. Znaš, to je druga priča. Kad čovek koji proizvede traktor, kombajn, pa ide negde na put, pa vidi da ta njegova mašina ore negde radi iz nje, ta freza, znaš, razumeš, znaš, ti se osjećaš drugačije. A možda zamisliš ove što prenose papire, jedan, drugi, treći sprat. Zamisli ti sad da odeš u ovo, ovaj, tu kancelariju za Evropske unije, znaš, pridruživanje to. Da, da, da. Postrojiš te službenike i da kažeš, ajde, šta znači ovo? Ja ti garantujem, 90% nema pojma šta su danas radili. Eto, veruj. Nosiš papire, ideš kući, dođeš, pitate, sin, šta si tata radio, ti nemaš pojma. On pisao komentare, ovaj, bot, kako zovu to? Da. Pisao komentare, znaš. Mislim, i taj, ja i razumem i ne razumem te ljude, ali razumem da se osjeća očajno, znaš. Stvarno se osjeća očajno. E, druže, oduži smo, ej. Tebi hvala, svati bre nekad. Vidi, ovaj, oću na tu adresu, kad će da imamo jednu lepu emisiju. Kad oćeš. Ej, dobio sam neke papire, čitao sam, ovaj, skinute su neke, ovaj, o onoj akciji Raduša 72. godine. Da? Ja ti interesuje? Kako da ne? Evo, imam te originalne papire, šta je bilo i kako je bilo i koje su i mane i prednosti, kako je poginuo taj kapetan Popović i kako se kasnije to razvijalo. Ako ti interesuje, čućemo se, napravimo jednu lepu emisiju. Može, vrlo rado. Vrlo rado, kad god želiš. Pozdravim i Tonca i kaže, ne budu li veze ovakve, bit će streljan pored onog tunela, za primjer. Važi neki uzdravlje, brate moji. Ćao. Kaže, trenutak, samo kaže Marko, nije nevjerojatno svakome ko se bavi građevinom u poslednjih 10 godina u Srbiji, većina objekata na autoputu koji su izvodile strane kompanije su izvedeni bez nadzornog organa ispred Republike Srbije. Azvirt nije imao nadzornog organa prve 2 godine rada na autoputu. Znam da su dugo tražili ko će pristati da preuzme ulogu nadzora posle toliko vremena, jer je taj morao da potpiše da je sve završeno po projektu, ali opet ponavljam, niko neće odgovarati. U najgorem slučaju neki poslovođa će dobiti otkaz. Đorđe mi piše, moj kolega Đorđe kaže, tuneli su zapravo viši, poslednja 2 dana nisi otvorio sajt B92, a viši su. A vidim, Informer piše, šleperi nesmetano prolaze. Pa mi sad nije jasno zašto je Vučić ribao Zoranu. Zašto vikao na nju ako je sve u redu? To izgleda ni on nije čitao B92. Nije samo ja da nisam čitao, nego nije ni on čitao B92. Andra kaže, svod tunela više se ne može popraviti, ali se može spustiti nivo puta, a to košta ko Svetog Petra Kajgana. Nemam dokaza, ali mislim da je to namerno urađena diverzija da bi se neko opario od popravke. A vidiš, deki kaže da bi nas moguće jedno i drugo. Režim se počeo ozbiljno plašiti patkice, pre svega jer se umešao najzad OEPS. E, to je problem. Mada i taj OEPS, znaš kakav ti je. OEPS malo, pa nema medijske slobode u Srbiji, ali konstatuje, idemo dalje, nema ništa. Tako da i taj OEPS je onako labava priča. Zatim, Miško kaže, 63 km je magistralom, a autoputa ima 41 km, tako da izađe 7 miliona po kilometru. Pa to kaže, ja ne znam kolika je cena po kilometru. Sad, znaš, pazi, nisam
poznavalac, mada mi znam da je nekad bilo recimo milion po kilometru, ali dobro, veliko pitanje i tu rastu cene. Ne znam koliko je po kilometru, nemam predstavu, pa ne bi te odvalio. Idemo na pauzu, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, piše Zamboni, to ja mislim u pravu je Dejan, da je ovo, jeli, kaže, kilometar od 2,5 do 7 miliona, pa ti sad izračunaj u Nemačkoj oko 1 milion, kaže Zamboni. Pazi, postoji neka teorija koju sam čuo, koliko je tačno ili nije tačno, da je tunel u stvari sasvim okej, nego da tu traje rat između Zorane i Vučića. Da se tu zapravo odigrava njihov interni rat i da sad Vučić sam pušta tu priču da je tunel niži, ko to može zna šta se tu dešava, jer Zorana je suviše, kako bi rekao, visoko u hijerarhiji, ovoj evroameričkoj hijerarhiji u Srbiji, Vučić joj ne može ništa, pa može makar malo da je turija. Moguće i to da je u pitanju, ko će to znati? Trenutak jedan, evo, Agonija ekstaza piše da put u Austriji košta 12,87 miliona po kilometru. Sljedeća najskuplja zemlja je Mađarska 11,21, Slovačka 9 i tako dalje i tako dalje, Slovenija 7,29 miliona po kilometru i Nemačka 8,24. Tako da nije nemoguće da je ovo koštao 7 miliona. Mislim, ne kažem, ja kažem stvarno ne znam, nisam poznavalac i trubam ja pričam o tome, ne znam šta, koliko može košta. Malo mi je delovalo preterano, ko to zna. Kaže, vidi u trećem razredu srednje vojne škole, kaže, Dejan, smo izučavali puteve i elemente, jedan od težih predmeta, bili smo saobraćajci. Šta misliš, šta su radili akademci koji su izlazili iz Zagreba kao diplomirani inženjeri saobraćaja? A to nije njihov posao, oni samo učestvuju u delu izgradnje, a ostalo su inženjeri građevine. Pa moj pokojni deda Crnotravac bi to stesao u plus minus do 2 do 3 centimetra, a imao je samo 4 razreda osnovne škole. Da, čekaj. Daj ga češće, kaže za Dejana, srednjoškolci predavali, magistri, a njima doktori, samo ga pite koliko mu je doktora držalo predavanja. Da pojasni šta imenjak mislio, šalili se malo sa saobraćajcima, to je tradicija u tehničkim srednjim vojnim školama i vojno-tehničkim akademijama, jer smo mi saobraćajci pridodati njima kao najbliži po struci. Oni su proizvođeni u čin poručnika tehničke službe, a mi u čin poručnika saobraćajne službe, ili za mene konkretno u čin vodnika saobraćajne službe i saobraćajnog tehničara. A on u čin vodnika tehničke službe i prema smeru dobijali i zvanje tehničara, a akademci naravno zvanje diplomiranog inženjera. U posljednje 2 godine, pa ja mislim da od 12 predmeta, bar 10 su mi predavali oficiri sa zvanje magistra, ali onog starog magistra, a ne Bolonje. Neša piše, kaže, nije za javno. Dobro, ako nije za javno, onda... Aha, pa što nije za javno, ništa ti ovo nije strašno. A ajde, neću ako ti tako kažeš. Zamboni kaže, pa jel ti znaš koliko je 7 miliona? Pa bre, Zamboni, ja ne znam kad sam posljednji put video neke velike pare, pa sad znaš šta je 7 miliona. Stvarno ne znam. Ne umem to da ti kažem, mislim, ono... 7 miliona, nemam predstavu, stvarno nemam predstavu. To koliko mu dođe 7000, znači 7000 metara autoput. On koliko je 9 metara, koliko je širok, ne znam ni ja, ili koliko, 16 metara. Nemam pojma, to bi dalo se izračuna, ko zna, zna. 79. godine, kaže Stanislav, je bila u punom jeku izgradnja autoputa Beograd-Batočina. Tačna cifra po kilometru je bila 4 miliona. E, pa onda je realno 7 miliona danas. Ako je tako, onda je 7 miliona danas realno, ipak su stvari poskupile. Mada postoji i efekat, kako bi rekao, postoji i efekat... tehničkog napretka. Danas postoje mašine koje mogu da zamene mnogo toga što se 79. radilo manjim mašinama ili ručno. Moguće, šta znam, stvarno nemam pojma, nisam poznavao s tih stvari. Ako košta ovako, kao što kaže Agonija ekstaza, ako košta po Sloveniji 7,29 po kilometru, onda je moguće i kod nas toliko košta. Teško je to, teško je tu pametan biti. No,
Šta sam video drugih vesti koje su tu protrčale kroz naše puste medije i sve te stvari. Rekoh već ovo, Švedska od 2018. ponovo uvodi obavezno služenje vojnog roka i to će biti ovako interesantno da se razmisli zašto to Šveđani rade. Iz ove naše situacije u kojoj političari ne misle dalje od sledećeg mandata i izbora, verovatno tamo postoji neka procena da je potrebno vratiti vojni rok. Zašto, Bog te pita, oni su nešto izračunali da im je potrebna vojska. Treba da im pošaljemo Tomislav Nikolić da im objasni da više ratova neće biti i da švedski mladići više nikad neće ginuti i da se završi ta priča. Da li će cena nafte porasti nakon odluke OPEC-a da smanji proizvodnju? Jedna interesantna priča. Dakle, smanjuje OPEC proizvodnju i da li će sad iz toga da se rodi druga cena nafte i tako dalje i tako dalje. Juče je nafta porasla za 6% na vest o tome da će ovi smanjiti sve te stvari. Srbija nas to neće mnogo da kači. Kod nas je cena derivata, u nju je uračunato ono što državi treba. To je cena. Bila cena 15 dolara za barel i 120 dolara za barel, kod nas se to ne osjeća na konačnoj ceni, vrlo malo. Kod nas zapravo cena nafte na svetskom tržištu u ceni litra našeg benzina ne igra nikakvu naročitu ulogu. Naš litar benzina je opterećen mnogim drugim stvarima, najmanje tom nekom cenom. Tako Demokratska stranka Srbije, kaže, učestvovanjem u preuzimanju opštine Vračar sa SNS-om prekrojila izbornu volju građana. Takav postupak nagrađen je od strane SNS-a mestom člana Veća za kulturu, gde je postavljen komercijalista Rajko Mitić, predsednik opštinskog odbora DSS-a Čukarica, dok je na radno mesto direktora poslovnog prostora Vračar postavljen Saša Petronijević sa opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije, Novi Beograd, zamenik predsednika i tako dalje i tako dalje. Unutar same Demokratske stranke sad počelo međusobno tužakanje. Ko je? Ko su ovaj dio SNS i tako dalje i tako dalje. Evo čemu se radi. Moguće, verovatno se to dešava kao što piše u ovom tekstu. Ti ljudi su dojuče sedeli sa vama u tim istim opštinskim odborima. Dojuče su bili dobri drugovi i danas su luciferi. To je nemoguće. To je nemoguće. Te priče su vrlo sumnjive. Svaki put kad čujem tu neku priču, ovaj izdao. Pa čekaj bre, ajde izdaj jedan. Ali ovde na srpskoj političkoj sceni su izdaje notorna stvar, to je pravilo, to više nije izuzetak. Ste se upitali nekad da li nešto nije u redu sa strankom? Ili ste krenuli putem Voje Šešelja, 2/3 članova pređe u SNS, svi su izdajnici i oni i dalje uporišna tačka. Nije on, kako on ima veze s tim što je 2/3 ljudi prešlo u drugu stranku? Ništa, on za to nije odgovor. To je ista ta priča, se sad nažalost ponavlja u DSS-u, čitavi opštinski odbori su im odlazili. I u nekom trenutku to sve dođe kao normalno. Kao mi smo državotvorna. Jedno što znaju, ponavljaju non stop. Mi smo državotvorna stranka, mi smo državotvorna stranka. A iz državotvorne stranke je više otišlo jedno 10 puta nego što je došlo u poslednjih 5 godina. Od papagajisanja, od ponavljanja floskula nema ništa. To su priče za malu decu, ali ajde, to tako valjda normalno mu dođe. Ja, kaže, a ti kao nemaš 7 miliona, kaže Zamboni, ma imam, nego ne želim da se zna. Miodrag kaže, cena puteva zavisi od blizine izbora. I količina puteva zavisi od, od izbora. S tim što sam primetio, bar u mom zavičaju, količina puteva seoskih i ovo manjih tih puteva raste pred izbore, ali istovremeno obrnuto proporcionalno sa debljinom sloja. To isto može se izvede matematika. Znači, ti seoski putevi se rade pre izbora i u proleće već ne liče ni na šta. Prvo proleće, prva zima kad pretrči preko njih, već su ruine, ali dobro, to tako ide. To je običajno kod nas. Veliki on kaže, samo da vas pozdravim, tu sam slušao, ali nemam šta pridodati. Pa uključi se kako nemaš šta pridodaš. Dejan Jekić kaže, predavalo vam je 6 doktora nauka i 9 magistara tehničkih nauka, ali koji su to doktori i magistri postali tako što su u praksi unapredili proizvodnju i osmislili novi proizvod? Ja ne znam danas, gledam, poznajem i danas profesore fakultetske, sticajem okolnosti, onu staru gardu, na nju nema manje više primetbu. Čak i kad pređe na tamnu stranu, mnogi od njih jesu ozbiljni poznavaoci materije bili. Prešli su na tamnu stranu jer su videli neki svoj interes.
Međutim, ozbiljno se pitam, ovi koji su danas profesori na fakultetu, koji su postali sa 35-40 godina profesori, ozbiljno se pitam i nad njihovom stručnošću. A kad dođu profesori fakulteta sa Bolonjom, e, onda će tek nastati cirkus. Još nisu, ali kad dođu, nastaće cirkus. Veliki problem jeste u ovome. Vi kroz politički sistem gurate tu priču o školi, o znanju, o ovome, onome. Sad i znanje postaje demokratska tekovina. Znanje nije demokratska tekovina. Znanje u sebe uključuje najmanje dve stvari. Jedna stvar je ozbiljna, dakle, neka nauka, ozbiljno učenje, i podrazumeva da postoji neki hardver u čovjeku koji to može primi. Dakle, ne može svako ni sve da nauči. I te dve stvari međusobno čine neko znanje. Naravno, pretpostavka je da postoji neki sistem školski, obrazovni, kako god hoćete, koji, eto, se podređuje, recimo, nauci, znanju i svemu tome, ili se podređuje ideologiji, kod nas uglavnom ideologiji. Tako da, generalno, neće biti velikih predavača, a i ako bude velikih predavača, neće imati kome i šta da predaju. Jer je ideja znanja urušena u korist ideje da su svi jednaki. To je glavna tekovina obrazovnog sistema, jeste upravo to demokratije, pa koja je uvučena u obrazovni sistem, da su svi jednako pametni, sposobni, da je znanje u osnovi suvišno, jer znanje diskvalifikuje ljude. Drugim rečima, onaj ko manje zna, osjeća se diskriminisanim u odnosu na onoga ko zna. I onda je mnogo lakše poništiti tuđe znanje nego podići svoje. To je prirodna jedna crta u čovjeku, da ide linijom lakšeg otpora. Manjeg otpora, kako god hoćete. I to se sad i ovde dešava. Dakle, obesmišljava se sama ideja znanja u celom društvu. I to je jedna od onih strategija manipulacije koje je naveo i Noam Chomsky svojevremeno. Upravo to, obesmišljavanje znanja. Jedna od strategija manipulacije. Jer onaj ko ne zna, njemu je veoma drago, prosto teži tome da bude jednak sa onim koji zna. Da i on može da učestvuje u debati. Da i on može inženjeru kaže nemoj to da špricuješ ovde, nego ovde, nemoj ovo ovako. Svi ljudi po prirodi stvari žele da žele da učestvuju u tome. E, to je to, dakle, obesmišljavanje znanja. Na kraju dolazi do ruganja znanju. Vi koji ste učili, vi ste budale i tako dalje. Ko se to prirodno završava? To je demokratska tekovina i to će tako i ostati. Kaže, ne gleda se cena kilometra prema podatku ko je koliko platio. I u tim državama, pa čak i u Austriji i Švajcarskoj, a posebno u Španiji, se grebu političari. Cena autoputa je uvek barem 20% manja od prikazane. Kaže, Bole, gradnja od 300 miliona, ma kakva, bila je raj za krađu. To vredi Vučiću govor držati da ti preda resor puteva. To je uvek bila dobra lova. Dule, aj pozovi ponovo, tek mi je sad stigao tvoj propušten poziv. Neša kaže, vojska u Švedskoj je priprema za protiv Rusije. Ko to prati? Može da skapira da se ceo svet strateški sprema za Rusiju u budućnosti. Odo da mrljam zid bez pauze, lep mi dan što i vama želim, a možda je tunel nizak, možda je asfalt zaduvao, novo je sve, pa kad se slegne, kad se razgazi malo, jes, dok se malo to sve legne, dok se sredi, tako je. Marija kaže, Švedska je na udaru ako dođe do sukoba sa Rusijom, koji se naravno priprema od strane Zapada. Oni mrze Rusiju i pošto u ovom ratu neće dobiti takozvanu neutralnost kao u drugom ratu, onda su svesni šta ih čeka pa se pripremaju. Ako su malo pametni, svesni su da koliko god se pripreme, za Rusiju će uvek ostati vojni patuljak. To je definitivno tako. Pripremati se za rat protiv Rusije je bezizgledno. Bar za tu vrstu zemalja, tog formata, tog ljudskog formata. Švedska nije zemlja od 100 miliona ljudi pa se sprema za rat protiv Rusije. Drugim rečima, ne verujem da je to direktno u pitanju. Ne verujem da je baš to u pitanju. Pre će biti da očekuju neki nestabilan period u budućnosti. Evo ga Dule na Skype-u. Samo veki da ga pronađem negde. E, je li uključen? Ok, Dule, čao. Jel me čuješ? Pazi, nešto se dekuražirao, što kažu. Sad ćemo ga pozovemo. Da vidimo. Dakle, mislim da Švedska definitivno ne planira da ratuje s Rusijom. To nije ozbiljno razmišljanje. Alo, Dule, zdravo. E, Milan. Kako si, druže moj? Evo, šta ima? Nema bre ništa, evo, jutros pričamo tunel, te visok, te nije visok, te svađa između Zorane i Vučića, pa jedan drugom teraju truc.
Ne može se utvrditi šta je, ali definitivno... Vidi, to su stvari koje će se dešavati stalno ovde, kogod bude bio na vlasti, znaš. Uvek će neko hteti da bude glavni, da bude glavni, znaš, nema to. Nego, sjećam se kad smo nas dvojica pričali, šta sve može da se proda u Srbiji još. I onda smo dosta toga nabrojali, znaš, a smo zaboravili jedan artikl. Da? Dete. Ako si pratio ovih dana šta se dešava, oni su počeli našu decu bez roditelja, znači ovi koji su... Da. Ni pominjao sam ja to da će nam oduzimati decu i davati strancima. Kako da ne? To sam ja davno pomenuo, to sam siguran da će se desiti. I pogledaj ti sad šta se radi. Oni su počeli našu decu da prodaju. Negde sam nagazio, gde je rekao neko, da kaže 100.000 je tarifa kad ide u inostranstvo. To je neverovatno do čega smo mi došli i nikom ništa. Ovo dete što je, vidim u Zrenjaninu, to je dečko, jo? To je znači budući vojnik, kad bi ostao ovde, kad bi ga držala i školovala i kad bi ga neko usvojila, a vidim da je ona žena koja se htela da ga usvoji, to je znači budući vojnik, budući otac ovde u Srbiji. I mi ga mrtvi hladni dajemo nekim Šveđanima za koje se ne zna koji su, šta su. Juče gledam jednog dripca ovde na televiziji koji se kune u tu socijalnu službu, a ima preko 60 godina, razumeš, to su ti tipovi, grebatori, koji zna kroz koje sve sisteme prošao, znaš, da bi... Naučio se. Naučio se, jeste, jeste. I on garantuje, kaže, a ona ga pita, ne znam koja je to emisija bila, pa kaže, a dečije potrebe? O, pa kaže, to smo mi sve proverili, to je sve u redu. Zamisli deči potreba dečaka koji ne zna jezik, koji ne zna ništa, oni su, kaže, dva puta se videli s njim i ovi odlučili da ga... Ništa neobično. Šta kažeš? Ništa neobično, ja to tako i doživljam, ja to nikad nisam doživljavao kao nešto, znaš, ono ozbiljno, to je za mene uvijek bilo zezanje. Ne, ali ja sam vrlo besan sad, znaš. Ja kad bi imao tu vlast, sve bi ih pozatvarao. Od prvog do zadnjeg, prvog od zakonodavca, kompletnu skupštinu i sve to, da ti napraviš takav zakon da možda izvodiš svoju decu. Ti se sećaš da su to Rusi imali? Da. Sećaš se onog Magnitski se valjda zvao? E, to već ne mogu se setiti. E, zakon Magnitski, kad su se zakačili debelo sa, to su Rusi radili ono kad su bili, znaš, kad su im ušli ovi u bubrege, znaš, pa su počeli da izvoze decu na Angol. Pa se onda desilo sa onim dečakom i to deca su tamo jako loše prošla, znaš, ne znam se na kraju ni šta, kako su završila, da su bili za organe, da su postali ljudi, da su, znaš. I onda je jedan dečko, onaj koji ga je usvojio, ta slepčina, narkomančina američka, ga je ostavio u kolima, leti, na nekoj vročinčini, ono, znaš, u zatvorenim kolima, i dečko je umro. Ne znam koliko imao godina, znaš. Gleda da je bio malečki. E, onda posle toga je gotovo bilo, valjda je to došlo do Rusa, pa je onda to došlo do kongresa tamo, pa su se debelo zakačili, onda je Putin rekao, njet više deca iz Rusije. Mrš. Meni je sad dugo već to od fokusa pa do danas planiram da napravim jednu ili dve emisije, ne znam koliko je bilo potrebno, se izvedu paralele između modernog sveta i antičkog sveta, eventualno vizantijskog sveta iz nekog perioda, znaš. Da se izvedu paralele, da se vidi da se stvari zapravo ko je ono izučio, zna šta će doći. To tako mora da bude. Dakle, to što govoriš o izvozu dece i o svemu tome, to će biti najnormalnija stvar, jer novo robovlasništvo počinje uveliko. To nije nešto što će doći za 100 ili 200 godina. To je pitanje godine danas, više ne decenije, nego pitanje godine. Da li će ono biti, u početku neće biti formalizovano, neće se reći da si rob. Neće biti tako zakonski predstavljeno, a vremenom čak i tako hoće.
zapravo. Deca više neće biti kao što deca roba nisu bila vlasništvo roditelja, nego vlasništvo gospodara roba. Tako je, tako je. Tako će i naša deca biti vlasništvo gospodara naših, a ne naši. Neće to biti naša deca. Samo će gospodar odlučivati da li ćemo mi da iškolujemo decu o svom trošku, pa će ih onda uzeti ili će ih uzeti da ih daju nekom gej paru tamo na vreme, pre nego što odraste. Ja ne to, to znam tako ovo... mora biti. To je stalni pratilac poznih civilizacija. Ta priča je stalni pratilac poznih civilizacija. Zašta, onda tako, ako budemo tako krenuli dalje, ova civilizacija je pri kraju. Ova civilizacija je mrtva, ali nismo mrtvi mi. Pazi, Srbija nije imala robove ni kad su drugi imali. To od nas zavisi hoćemo li dozvoliti robstvo ili nećemo. To nije nešto što znaš, imali drugi, pa bi bio zakon, kogod stupi na teritoriju Srbije, slobodan čovjek. A bilo je robstva. U Americi, to je u Americi u to vreme kad mi nismo, kad crno robstvo, u Americi je mnogo godina iza toga još postojalo robstvo. Onog trenutka kad je Kolumbo stupio na tlo Amerike, počelo je robstvo u Americi. I ono, na izvestan jedan... Jer je on odmah neki povuku odavde da ih pokaže, a ovi su, zna se ko je to radio tamo, njegovi Jevreji su počeli odmah da rade po tom pitanju. Pazi, Dule, nisam ja siguran da u Americi i danas ne postoji robstvo, samo što se ono drugačije zove. Recimo, ovi svi milioni migranata koji dolaze iz Meksika, koji ne mogu dobiju nikada papire, koji rade najgore poslove tamo, one žene koje rade po kućama kao sluškinje i sve to, ja nisam siguran da one imaju bolji status nego rob što je imao. A slušaj, evo ti, pa vidiš ti da svaki američki policajac može da ubije crnca i da ne odgovara. Uvek mu se nađe olakšavajuća okolnost. Pa mislim, pa uvek. Onaj taman krenuo policajac, njegov iz džepa izvadio penkalo, ovaj ga roknu, mislio da je pištolj. Nije izvadio ništa, ovaj ga roknu, jer mu tako došlo, razumiješ? Da. Vidim da ih ima klipova, čita ih na YouTube-u da ih biju kao zveri, znači ono... Tako je. Čak i ova naša policija izgleda kao dobrotvorna ustanova u odnosu na to američku policiju. Pa naši su super. Dok im ne dopadne šakal, znaš. Da. Yes. Dobro, ali ipak ovde te niko ne bije samo zato što si crn, beo ili ne znam ja šta, mislim, znaš, to je... Ovde će da te bije ako počneš malo da talasaš malo više, pa im sedneš na žulj, da si ga onda nagrabusi. Ali niko neće te bije samo zato što si nešto, znaš. E, tamo u Americi malo drugačije. Da. Tamo boja odlučuje da ćeš prvo biti biven pa hapšen, ili ćeš biti prvo hapšen pa, znaš, ono možda izbegneš batine ako si beo. Pa, čusaj, ono je više, ja ne znam, ta Amerika, dokle je došla, znaš, mada priču, ne su pričali ljudi koji su bili tamo, ja nikad nisam bio, niti bi ikad otišao, jer šta bi ja tamo imao da vidim. Koliko je taj sistem, koliko taj sistem gazi ljude, gazi i ove bele, i oni su svi u strahu od sistema. Naravno. Znaš. Sistem tamo uopšte više nema potrebu. Pazi, okrenula se situacija, još se nije do kraja okrenula, okrenuće se. Nekada je, recimo, Sovjetski savez bio simbol države sa visoko podignutim pendrekom. Da. Danas je to Amerika. Veća je šansa, verovatno je već danas veća šansa da dobiješ policijske batine u Americi nego u Rusiji. A jo, kakva Rusija, bre... Ti kažem kako se stvari okreću relativno brzo, za našeg života se to desilo, ta promjena. A nemoj, zato što su ovi toliko zabrazdili, toliko su zinuli na sve živo, da moraju tako da rade, znaš. Ali Boga mi, tamo su krenuli ovi da se bune, to u jednom trenutku ne znaš ti šta tu svetu može da se desi, znaš. Nije ni njima više ono kao, baš me zbriga, možemo ceo svet. Mislim da je ta priča polako se zatvara. Da. Ta priča se polako zatvara. Ovo uopšte Amerika klizi u ono što je Rim klizio sad, da te ne davim i tebe i slušalce, klizi u carsko doba. Odnosno, klizi u vreme kad će postojati, dakle, to jeste tekovina cezarizma, da vojne diktature počinju da smenjuju novčarske, bankarske diktature. To vreme dolazi ubrzano, a to znači da će gospodarenje na svetom i pljačka da se ekstremno zaoštri. Ekstremno zaoštri. Znači, bukvalno više ova pljačka, neokolonijalistička, neće biti dovoljna. Nego će morati da se pljačkaški pohodi ad hoc da se preduzimaju.
Znači, preletim preko tebe, otmem ti sve što imaš danas u frižideru, šta će s tobom bude, nemam pojma, ne interesuje me, iduće godine možda dođem, možda i ne dođem, ali će biti najoštrija viđena pljačka, znači, to će biti strašno. Znaš šta, nezgodacija s Amerikom je, zna se ko vodi Ameriku, a onda oni isture ove, kao što, ne znam, ja to nisam gledao, ovaj njihov duel, ovo dvoje, tu su jedan i drugi, nisu kako treba, razumeš? E sad, da li neko od njih, ako dobije izbore, može u nekom trenutku da kaže stisni crveno dugme i čao, doviđenja, znaš? Ili tu još postoji neko gore koji o tome odlučuje? To ne možemo da znamo. Mada mislim da je posljednja varijanta za Ameriku. Dakle, da se mi razumemo, mi stalno govorimo, ja sam prvi zagovornik te teorije da ako neko pritisne dugme će to biti Amerikanci. Znači, to je jedna vrlo čudna civilizacija. Međutim, još postoji mogućnost, posljednja mogućnost za Ameriku, ili predposlednja i posljednja. Predposlednja je da sklope pakt sa Kinom protiv Rusije, a ako to ne upali, da probaju da povuku liniju, u smislu, aj malo prepakujemo neku novu Jaltu, i sad vi pljačkate dovde, mi pljačkamo odande. Da. Znaš, ili ovo je vaša sfera, vi ne morate ni da pljačkate, ali mi moramo da pljačkamo, prema tome, ajde vidimo šta će ko da pljačka. Pa ne znam, ali pazi, to je moguće, ali u ovom trenutku njima je svet još uvek mali. Znaš, oni bi još dalje da se šire, ali sad su polako, kažem ti, naišli na ovaj, pa slušaj, isto kao što je bilo u starom Rimu. On se širio, dok nisu došli neki varvari, je li tako? I oni su ga praktično onda počeli da ga grickaju i na kraju je propao. Rim je brojao milion stanovnika u vreme prvog veka pre nove ere, a u vreme Dioklecijana, dakle par stotina godina kasnije, je brojao manje od 100.000. Drugim rečima, morali su da se naseljavaju varvari jer više nije bilo stanovništva, nimo ko da radi. I onda su ono skupo rimsko državljanstvo, kao što je danas američko državljanstvo veoma skupo, recimo, na kraju ga dobije svako ko hoće. Samo da se naseli. Imaš ovako, kad smo došli do te teme, imaš na ovim kanalima za filmove, znaš. Ima jedan koji se zove Gledalica i tu imaš, zove se Varvari, mislim da je ima četiri... A to je sa historija ili odakle ono? Jeste, ali sasvim pristojno urađeno, znaš. Kako je, gde to išlo, znaš, i sve to... I lepo je napravljeno. A čak i Amerikanci unutra, i ovaj što je Wesley Clark, kako se i on komentariše. Mi pojam varvara, zapravo varvarin je onaj koji ne pripada civilizaciji, ali to još uvek ne znači ni moralni ni vrednosni stav. E, ali vidiš, sad oni pokušavaju, posle se ja nešto razmišljam, oni pokušavaju Ruse tako da prikažu. A sa njihovog stanovišta, Rusi, mi, ceo istok, mi jesmo varvari, gledano sa njihove tačke gledišta. Ako je? Pa to. Sa naše tačke gledišta, vidi bar sa moje, Zapad je potpuno varvarska tvorevina, oni su varvari par excellence. Jest. U vrednostnom smislu, to je jedna varvarska pljačkaška civilizacija, a sa njihove tačke gledišta mi smo varvari, jer evo ti slučajno, recimo, nemaš ono robotizovano kupatilo i te stvari, znaš, ti si, živiš primitivno ko i ja, a oni žive visoko civilizovano, pa sad ko koga tu zakači, znaš, ja verujem, znaš da ovi kad su Vandali i Germani kad su pljačkali Rim 476. godine, da su izlazili noću napolju da spavaju, napolje iz grada da spavaju, jer nisu mogli spavaju pod krovima, bilo im je mrsko da spavaju u gradu. Nisu naučili. Naučili, znaš. Meni je to... Naučili na prostor, na slobodu. Mi, gledajući našu samu istoriju, možemo da kažemo da su naši relativno primitivni u tehnološkom smislu preci bili veoma kulturni u odnosu na nas, gospodstveni. Dakle, ne može varvarinu da se prikači, jedina oznaka zapravo kad se kaže za varvarina koja je jasna, je tehnološka nerazvijenost. Tako je. A sve drugo, ko je vrednosno bolji, ko je plemenitiji čovek, to je veoma, veoma sumnjivo. Obično su visoke civilizacije brutalne u odnosu na varvare. Slušaj, vrednosno, kad pogledaš, od početka civilizacije po svesti tu smo negde na nivou pećine. Tehnologija sve završava. Tehnologija se razvijala. I onaj koji je bio u tome uspešniji
on je ovaj radio šta je hteo po svetu. I to je to. Je li tako? Tako je, ali tehnologija nije merilo, je li tako, kulture jedne. Nije, ne, ne, ne. Znaš, ne, ti ćeš na veću plemenitost naići kod Bušmana nego kod Amera. Jeste. To su potpuno različite stvari. Jeste. Samo te oni ubede, oni ti nametnu svoje kriterijume šta je civilizacija. Znaš, oni ti kažu ovo je visoko civilizovan oblik i ti prihvatiš to jer tu postoji taj kulturni imperializam. Sa druge strane, ti ne moraš da prihvatiš njihovu definiciju. Ti možeš da kažeš, varvarin je svako onaj ko prži zemlje i narode da bi ga opljačkao. I uopšte me ne interesuje da li imate električnu četnicu za zube. Nije mi to merilo. U stvari, znaš šta, to treba napraviti jednu emisiju. Kad je u stvari ova civilizacija počela, kako bi ti rekao, tehnološki se razvijala, ali kako je počela, kad je počelo ispiranje mozga u principu? U novije vreme. Kaži. Ja mislim da je to sa otkrićem filma. Montaže, posle došao video i šta ja znam, jer tu šta može da se uradi i kakve su to mogućnosti, to je fantazija. Ako si pratio taj, na primer, znaš... Pa, neko to vezuje, recimo Oswald Spengler vezuje, ali dobro, Oswald Spengler je umro kad je film počeo da biva mediji. On to vezuje za štampu. On čak vezuje obrazovni sistem za pojavu štampe, jer kad se pojavila štampa, bilo je potrebno da imaš pismene ljude da bih radio, jer ti ne možeš nepismenog da radiš. I onda, kaže, postalo obavezno obrazovanje tek kad su se pojavile novine. Da. E sad, naravno, svaki sledeći medij je bio veća fabrika snova. Jeste. A ovo pogled, pazi, sliku, mislim da može svako da razume, pa i onaj nepismeni, jel? Sad i nepismeno si naočare, zato što ima TV. Da, ne treba mu ništa. Samo da vidi sliku, bit će mu jasno šta se dešava. Jer ako je neko snimljen da ruča, on zna da taj ruča. Da li si možda gledao film Avatar? Koji? Avatar? Da. Jesam. To je interesantna priča, tipična kolonijalistička priča. Ljudi su progutali taj mamac. Postoje neki dobri varvari, je li tako? Yes. I postoje neki zli civilizatori ili kolonijalisti koji hoće da ih porobe. Tako. Ko brani ove dobre varvare? Pa opet ih brani jedan od kolonizatora koji je plemenit, jer nije kao ovi drugi, ali je svejedno kolonizator. To je poruka svim malim zemljama, spas se nalazi u našim rukama. Vi ste samo objekat. Ima još jedan dobar film, ja mislim da ga je pravio Mel Gibson, ne mogu da setim kako se zove. To sigurno gledao oni Indijaci koji se ganjaju. Apokalipto, tako je. Ali na kraju, kad oni stoje i vide one brodove koji dolaze, sad stiže apokalipto. Sad stiže i za jedne i za druge. Oni su u principu isti bili. To smo ko mi i Hrvati, a brod sa strane stiže i za nas i za njih. To je tako, ali to treba videti. To nije lako razumeti, znaš. Jer ti si, ja i svi mi smo, dobro, ti si stariji od mene neku godinu, ali si prošao kroz manje više isti školski sistem koji ja. Isto je to, nije to neka razlika. Mi smo formatirani da mislimo na određeni način, da mislimo u određenim okvirima. I sad mi gutamo te mamce koje smo dobili kroz školovanje i nikada, to je tipično, baš sam pomenuo Srbi i Hrvate, to može se kaže i za muslimane, isto tako naše. Naučeni smo da mislimo u određenim okvirima. Prvo jugoslovenstvo, kasnije nacija, ono kako je vreme prolazilo, a ne vidimo da smo svi pod udarom trećeg ili četvrtog ili ne znam ja koga sa strane. Jer ne dati način razmišljanja ti je formiran, opire ti se mozak tome. Da se nalaziš u istom čabru sa Hrvatima, muslimanima i svima drugima, razumeš, se nalaziš u istom čabru, a mozak ne dozvolja da to vidiš. A vidiš, to je ovaj usud malih naroda. Sad, mi smo tu pogotovo najviše nagrabusili, jer ajde, valjda, i dan danas pokušavamo da ostanemo svoji, ako je to moguće uopšte. Ovi ostali, oni su se priklonili, zna se gde su ovi, pa kad su ovi otišli u katoličanstvo, razumeš. Pa su konvertirali, sve su to Srbi bili, pa su konvertirali. Jel? Ma dobro, da, jeste, ali i da je tako, pazi, oni se nalaze pod istim napadom pod kojim se nalazimo i mi. Da li su sad oni katolici, da li su Hrvati, da li su Papuanci, potpuno je nevažno. Znaš, nije religija odlučila o tome koga će Amerija pljačkaju. Ili Nemci, ili ne znam ja šta.
Da, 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 da. Ali nama je šablon postavljen zbog koga to ne možemo vidimo. Uvek su jači odlučivali, razumete, se zna. I njihovo je pravo najveće. Mi kažemo lako je Hrvatima, oni su katolici, njih štiti Vatikan. Od čega ih je zaštitio Vatikan? Ajde reci, molim te, od čega ih je zaštitio? Dužni su i ružni su, počet će prodaju ostrava, ko zna šta će sve još morati da daju. Od čega ih je to zaštitio Vatikan? Zaštiti ih od Srba, je velika stvar u njihovim životima. Dobro, on je njih koristio uvek kao oruđe u stvari. To da, ali ih nije zaštitio od pljačke. Pa nije, no pa normalno, pa i Vatikan nije sam pljačka, Vatikan je najveći pljačka s novom svetu, to je poznato. Tako da, jedan da u celoj, od najvećih. U celoj toj priči, to su sve priče za malu decu, znaš, u suštini, ono što smo mi naučili, te ideološke fore, one više uopšte, nažalost, ti ovde imaš i kod nas, i kod Hrvata, i svuda imaš političare, koji glade između sebe, kao mi smo braća, ono, novo bratstvo, jedinstvo, a zapravo nijedan političar ne sme da kaže ovo što mi kažemo, ej, ovi sa strane nas pojedoše svi zajedno, jer su ti sa strane gospodari političarima. Pa do, pa ti sa strane su i razbili Jugoslaviju, jel? Ti sa strane su razbili, prvo stvorili Jugoslaviju, pa razbili Jugoslaviju, pa... Tako, tako je, prvo stvorili. Prvu Jugoslaviju, pa drugu Jugoslaviju, pa igraju se nama kao one lutke na koncu. Mi naše živote izlažemo, oni se zezaju, a mi nemamo političara ozbiljnog formata. No, i to nemamo odavno. Kad bi se vratili malo u istoriju, pitanje... Mislim, može mi zameriti ko šta hoće. Poslednji ozbiljan političar ovde je bio Tito, i to verovatno ozbiljan do 70 i neke godine, kad je već prezubio. Bio je ozbiljan političar, bez obzira na sve njegove mane, na njegovo olupavanje Srbije i sve to, on je bio ozbiljan političar čija je reč ipak imala neku težinu. Pre njega je to možda bio Miloš Obrenović. Znači, svaki 100-150 godina ti dobiješ jednog ozbiljnog političara. Pa tako ne može se živi u istoriji. A Miloš, ja mislim da je Miloš bio najveći srpski političar ikada. Ja, inače, za Srbe mislim da je bio Milutin pa Miloš. Da ih razdvaja, recimo, ne znam koliko, 500 godina. Dobro, ne mislim na one kraljeve, njih ne bi dirao sada, nego... Ma nije bilo, i njih kad ubrojiš, nije bilo mnogo velikih. Od Karađorđa sam mislio, od Ustanka. Od Karađorđa, po mom mišljenju, je Miloš bio daleko najozbiljniji političar. Jeste, jeste. Ovo... A pa slušaj, Tito je koristio geopolitiku tadašnju. Znači. To svako mora da koristi, samo je pitanje... On je to lepo umeo da se snađe, znaš. Ti danas da daš Vučiću iste takve mogućnosti, koje je imao Tito 45. 6. 7. 8. 55. nije važno. Ovo to ne bi znao da iskoristi. Ne, to je sasvim druga... Tvoje je da vataš vetar, nije tvoje da određuješ odakle će vetar da duva. To je suština stvari, nego kako ćeš ti jedro podesiš prema onom vetru koji duva. To je sasvim drugačiji format ličnosti, to ne može da se poredi. Ovi ne bi iskoristili, kako ti kažem, da je Rusija jedina super sila na svetu. Ovi to ne bi znali iskoristiti. A ne bi, sigurno. Kako? Znaš, jedno potpuno promašena cela priča. Promašena cela priča. Tako da, sa ovakvim političarima, tebi, ne, da kažem tako, Tito je koristio vetar, sa ovim političarima nema vetra. Ne postoji taj vetar koji će oni duvati. Ovdje... Ne postoje međunarodne okolnosti kojima će ovima da idu na ruku. U ovom trenutku ja samo mogu da kažem da smo ga mi nagrabusili. Jer nema ni jednog koji valja. A ne vidim nekoga koji bi se pojavio. Razumeš? Jer, pazi, u principu kad pogledaš, sve se svodi na vođu. U krajnjoj liniji onu poslednju odluku uvek donese jedan čovek. Naravno, tako je. Poželjno je da ekipa donosi parcijalne odluke, ali onaj jedan uvek mora kaže, sad idemo u to ili ne idemo. Poželjno je da on ima dobru ekipu koja će ga savjetuje, razumiješ? Da, ali ipak jedan čovek na kraju preuzima odgovornost. Tako je, demokratije, to su budalaštine. Uvek jedan čovek donosi najvažnije odluke. E sad, da li je neko saslušao svojih... ovi koji ga savjetuje, to je druga stvar, ili se pravi blesa, pa sad on izigra diktatora, ali takvi dugo ne traju. Oni koji su pametni, oni slušaju one oko sebe. I onda donose odluke. Pazi, pa šta misli za jednog Putina, to rade čitavi instituti. Vidiš da je Miloš Obrenović bio ozbiljan igrač. Sam je bio nepismen. Da. Ali je mnogo držao do obrazovanja naroda, do tih prvih škola i svega toga. Drugo, koristio je sposobne i pismene ljude.
ljudi koji su bili oko Miloša su bili pola hohštapleri, dakle lopovi, trgovci i tako dalje, druga polovina su bili vrlo ozbiljni ljudi, koji su i mnogo znali i mnogo činili za Srbiju. Nemoj zaboraviš da je Garašanin njegov kadar, nije... Da, ne. Vrlo ozbiljne ljude ima oko sebe. Znači, držao je hohštaplere jer je znao da moraš i hohštaplere, držiš i ubice i svašta mora držiš pored sebe ako hoće držiš vlast. Jer ja verujem da i oko Putina se nalaze ljudi koji su spremni da ubiju, da ga zaštite. Mislim, da se razumemo, to je tako. A sa druge strane je držao i vrlo sposobne i pametne ljude. Tako da Miloš je znao da hvata vetar. Karađorđe je govorio, jeli, pričao kako je Turska gotova, kako je to bolesnik na Bosforu. Potpuno je pogrešno procenio međunarodnu situaciju. Miloš je shvatio da Turska neće umreti tako brzo kao što se mislilo. Da, Karađorđe je bio prek. On je bio prek. I znaš šta je on radio? Ma kako da ne? Njega je Kubura radila očas posle. Znači, ovo je bio, ovo je malo više razmišljao, mada što kaže, nepismeno, to nema veze. Znači, to, zdrav mozak, sve može da smisli. Miloš je bio političar kroz praksu, ipak je on krenuo, što kaže, sa nekoliko godina, sa 6-7 godina su već krenuli da trguju, da putuju, da njega vodaju po putevima, prodaju svinje i robu i tako dalje. On se namazao od detinjstva. Ti ne moraš da budeš pismen da bi bio političar, ali ono što je važno, ne možeš da postaneš političar u 25. i 30. Bez obzira na obrazovanje, to se nosi od malih nogu. Zato dobro vladaju kraljevi, u proseku govoreći dobro vladaju, jer su od detinjstva učili da vladaju. Ne možeš ti da naučiš da vladaš sa 30 godina. Mada, pazi, mada, i to je pitanje, znaš, ličnosti, u principu. Znaš, kako se taj formira kao ličnost? Baš zato mora da se isključi to. Dakle, ti moraš da proizvodiš političare od niskog uzrasta, da ne zavisiš da će ti se pojaviti Knez Miloš ili Aleksandar Vučić. Da li će sreća te pogleda ili nesreća. To je neozbiljno. Ili Aleksandar Veliki, zna se ko je njega školovao. Aleksandar Veliki je umro u godinama kad je Vučić počeo se baviti politikom. Jeste. A koga je školovao, zna se. Tako? Školovao ga, ajde što ga školovao Aristotel, ali on je sin kralja, koji je bio ozbiljan kralj, Filip, nije bio levak. Znaš, tako da zato oni mogu sa 17-18 godina da vladaju dobro, a ovi sa 17-18 godina kod mame na kutlaču, moderni srpski političari, da mu mama sipa da jede. I onda krenu u politiku i završe na čelu Srbije, a mi možda se besimo. Ovako kako sad jeste situacija. Mada, sve je bolje i bolje, ja bar vidim ovde kad šetam, znaš, okolo, sad su otpustili 19.000 ljudi iz ove državne uprave, ovde u socijalnom je haos, ne možeš doći na red ako ti nešto treba. Zato što su izotpuštali one koji su radili, a ne one koji smrljaju gore po kancelarijama. A evo sad skoro moja žena bila gore, kaže, zaključana kancelarija u 12 sati, nema nigde nikoga. U Poreskom nešto bilo. Znaš, da, to je ono, što kaže, rade 4 šaltera, ali na ovom jednom ova danas nije došla bolesna, ova druga ima neka posla, ona treća otputovala, ova četvrta koja radi je sad na pauzi. Tako je, gledam juče jednu statistiku, sami su je pustili koliko su glupavi i tupavi, znaš. Kaže, 600 nešto hiljada nezaposlenih, 90 hiljada su, 90 nešto hiljada su sami našli posao, a ovaj biro, kako se zove, taj za zapošljavanje, našo je za 19.000 ljudi. Pa šta će mi biro ako se svi sami zapošljavaju? Ako se 5 puta više zapošljava samo nego preko biro. Tako je, koliko vas tu radi, vi ste 19.000 i to lažo sigurno. Ma lažo, naravno. Koliko su tupavi da tako nešto puste na televiziju, razumijem. Da je njihova zasluga ono što su se ovi sami zapošljavaju. Računaju na tupavu publiku i ne greše. Znaš, oni računaju na tupavu publiku. I to je tako, kad izađe Vučić, GDP, ovo ono, znaš, kad krene da im priča, a oni svi njegovi, sve pristalice od malena znaju šta je GDP. Znaš, i šta je BND i slične stvari, i oni kaže GDP, BND 0,6, a projekto 0,9, na, tandar, mandar, oni kažu, tako je, brate, sve si rekao. Juče sam slušao ovu diskusiju, ovi naši drugari koji se javljaju, jer ovde se u principu javlja pametan svet koji ima mozga, razumeš? Oko ovih fabrika, ono, oko prodaje, ono, oko prodaje ovih
nećemo da gradimo elektrane, ali ćemo uvoziti struju. Pa da. Tako se sad uči. Jes, da. I onda, ja mislim, rekao, da li ima neka budala da to sad, da sluša ove ljude naše koji pričaju, pa da nešto nauči, nešto da shvati. Nema, ko je shvatio, karte su još podeljene. Džabe, ti kad, znaš, ti si shvatio 2002. recimo šta se dešava ili 2001. i kraj. Ko je do dana shvatio? Shvatio, ko nije shvatio, neće nikad. Ako mu 16 godina nije dovoljno shvati, kad će shvati? Ili neće, jednostavno hoće da se grebe, da prođe što bolje. Ko se grebe, on ima drugu filozofiju, znaš. Ali ko ne može shvati, ne može shvati. To je ograničenje, znaš. Ali pazi, on opet i taj koji tako radi, on isto je u istom je čabru. Šta će sutra da mu radi unuče? Jer on shvata to. Taj nije u stanju da misli do prek sutra, a ne na unuče. Pa dobro. Ma mi nećemo da vidimo biološka ograničenja. Ti svaki dan srećeš ljude koji jednostavno nisu u stanju da razumeju element. Seti se škole, bre. Išao si u školu, pa ne može shvati tri stvari u osnovnoj školi. Ne ulazim u glavu tablica množenja. Neko nauči za 15 dana, neko za mesec dana, neko ni do petog osnove ne može naučiti tablicu množenja. To vidiš da ljudi jednostavno ne mogu svi jednako da shvate, jednako da prime u glavu. Najgore, a dobro, ali najgore je što su sad takvi u vlast. Na bilo kom nivou. Razumeš? Dalje u vladi tamo, dalje u opštini, dalje ne znam gde više, gde su se utrpali takvi. Pa da bome. Pa ono od malih nogu... kojih je briga za njihovu unuče, ovo što ti kažeš, šta i briga. Dule, ti si znao nešto radiš u životu. I sad, kad znaš da radiš nešto, tebi ne treba ekipa za to da bi radio. Znaš. A čim? Ali, ako si nesposoban, ti moraš da tražiš ekipu da bi preko ekipe nešto uradio, jer znaš da sam ne možeš ništa da uradiš. Moraš, i deca od malih nogu to znaju. Deca od malih nogu znaju u školi kako ekipa treba se formira. Imaš nekoliko grupa dece. Jedna od grupa dece, ono učiteljice, dira me Sima i O, to su mali poltroni, budući odlični kandidati za politiku. Imaš onu drugu ekipu koja ne zna ništa, ni fudbal ne zna da igra. Ali oni od malih nogu znaju da moraju se povežu kao ekipa ako hoće nešto da urade. I to kasnije nastavljaju. To je intimno, unutrašnje priznanje da si nesposoban da sam radiš nešto. Treba ti ekipa. Devojčice od malih nogu koje znaju da će sutra obe noške prihvatiti svaku priliku u životu i tako. To se vidi od malih nogu. Samo treba da se to, znaš, umeš da gledaš. To je tačno. Koliko sam se takvih nagleda u životu, pa to je strašno. I ti znaš, nešto radiš i kažeš, pa dobro, ja znam ovo da radim, šta mi treba ovo ili ono, mogu ja da živim od ovoga što radim, ali zaboravljaš da znaš to da radiš, da to nije privilegija svih, da svi mogu nešto da radi i da svi znaju nešto radi. To je najgore, kad vide da nešto znaš, oni te sapliću. Pogotovo ako si krenuo nešto sam, odmah onda ti udare poreze, onda te maltretiraju zakonima. Ja sećam dok sam radio, pa to je strašno. To je. Da ti država bude servis, da ti pomogne, ona ti odmaže. Tako je dan. Ona ti duva u grudi, ono, da ne možeš napredeš. Ona te, bre, samo gleda kako da te uništi, jel te takvi lopovi, pazi. Lopovi te posmatraju kao lopovi. Oni to kažu kreirati da. Poslovno okruženje, da te likvidira prve godine ako može. Da te likvidira, ono, znaš, samo što pre, bez ikako, zamisli taj besmisao. Pa koliko je sve živo zatvoreno u ovoj zemlji i on mi priča o nekoj inventivnosti, pa vi ste inventivni da sve zatvorite normalno, da sve pokvarite i sve uništite. Ma ne, pa to je... Koji nešto znaju, oni sada ćute. Šta da otvoriš? Gde da otvoriš? S kojim parama? Ako imaš pare, bacit ćeš ih u bunar. Brže ćeš potrošiti radeći nego sedeći. Pa jeste, baš tako. Jer ti možeš kucaš 50.000 kroz neki posao, možeš potrošiš za 3 meseca, govorim u evrima. A od toga bi mogo živiš znaš, godinama možda živiš. Dovoljno te izvara jedan prevarant i to je to, ili da ti se pojavi prvi poreski inspektor. Ako se sećaš priče ovde, Bogi svoje remeno, drugar moj, da su jedno vreme uvatili fazon, upadne ti poreska inspekcija, nećeš daš mi to, oni povedu postupak protiv tebe. Postupak je naravno potpuno fejk, ono, nemaju ništa protiv tebe, ali povedu postupak. Tebi tog trenutka blokiraju račun, je takva su pravila rada. Ti padaš u dubiozu, ne možeš da ispunjaš obaveze, račun ti je blokiran i posle par godina oni tebe oslobode, jel, sud te oslobodi, samo ti je firma umrla umeđu vremenu.
Nema to. Ali pazi, to je razređeno na treću decimalu, nije to, znaš, to je tako. E sad, pokazalo se, nažalost, šta se pokazalo kroz vreme, da Srbi ne umeju da budu kapitalisti većeg stila. Srbi mogu da budu kapitalisti manjeg stila. Zanatlije, trgovci sitni i tako dalje. Čim se pojavi veći kapital, kod nas je to znak pljačkaj. Znači... A to je, samo da ti kažem stvari, to je pravilo. Kad vidiš, kad nekog od naših vidiš da je mnogo jak i veliki, znaje da je pljačkaš i da je kriminalac. Nije meni Kostić, kad ga vidim onako naduvenog, da mu se ja divim. Znam da je to sve, kako je to stečeno. A da. On nije, tu ništa nije legalno. Razumeš? Nema veze. Oni, ovi mali, ovi do 10 ljudi, šta je znači, oni se pate, bre, znam šta je, koje su to muke, razumeš, da bi ostao na tržištu. Znaš, a ovi veliki, što su, bre, oni su u sprezi sa vlašću. Ako nisi u sprezi sa vlašću, onda se budi spreman na muku i na veliki rad da bi opstao. Ako ti to uspe. Če, zašto bi tebi biznis zavisio od sprege s vlašću? Zašto još na miru radiš? O tome se radi. E pa znači, što bi ti sad, Jurio, veze da normalno radiš posao? Ej! Jer on, pazi, oni su u stanju. Ako primete da ti, na primjer, imaš dobar proizvod, da te, ovaj, i ako vide da ti počneš da rastiš, da te blokiraju. I gotovo. Ti moraš i da se ugasiš, oni to preuzimaju. To se presnimi, usnimi, razumeš, i to ide dalje. E. Ja, ti držiš trafiku i tražiš vezu, ma idi bre, i da se ližeš lastima da bi držao trafiku, pa izrem ti posao. Ovo sad ću da ispričam i da završim ovo. U Batajnici je bila, ne znam da je šovjek, bio jedan privatnik koji je nešto na brzaka uspeo, razumeš, ovaj, i on se bavio to papirom, galanterijom, školske ove pribore, sveske, šta ja znam, ali to je išlo, znaš, ono. I sad došao neki Švaba, teo je ovaj, kako je došao do njega, nekoga je preporučio, Švaba došao ovaj, da se udruže, ono, da uloži kapital i šta ja znam. I ovaj Švaba ga pitao, dobro, ovaj, koliko je stara ova firma? On kaže, 6 godina. Ovaj se okrenuo i otišao. S takvima ne sme radi. Neće, jednostavno... Ja vidi ko šlapleraju najavi, pa to je to. Kad je ušao unutra i vidi, znaš, ono, tebre, ti došao do 6 godina, a moj tata tamo radio 100 godina, razumeš, pa meni ostavi, ili deda, tata, već kako to ide kod njih. Po 3 generacije, neko krojač, mesar, ne znam ja šta. A ovde, 6 meseci, godinu dana, pa što, ti ne bi kupio 3 šećerane za 9 evra, dao bi ti 10, nego tebi, ti to ne moš kupiš. Pogledaj ti, koje su godište ti ljudi koji su sada ovde najveći kapitalisti, pogledaj. I kad su krenuli i kako su se obogatili. To je prosto je ko pasuje. Vrlo je prosto. Otkrili su poslovne talente onog trenutka kad je muljačina puštena. Kad si mogao kupuješ kod Narodne banke, neki su mogli kupuju devize kod Narodne banke po zvaničnom kursu, pa da ih prodaju po puta 3 i 4, što bi moja baba znala da radi, jer to nije neka nauka, nego ne možeš doći, moraš biti privilegovan. Pa su uvozili kafu, ja se sećam da je kafa bila na kontingentima, pa su bilo 5 uvoznika u Srbiji. Karić je dobio primarnu emisiju i onda izađe na ulicu i prodaje one papire od dinara za marke. Za marke. To, svako bi to znao da radi. Jezda i da fina. Da li je moguće, neko veruje da su oni sami nastali? To je Mišković radio. A Kole Šećerko je dobio šećerane za 1 euro. Za 3, nemoj da izmišljaš. Mislim, eto, i šta sad... I sad veliki biznismen. Pa ja ti kažem, moja baba bi tako znala da bude veliki biznismen. Pa jeste. U isto vreme, ovo što juče rekoše, nemaš jedne više fabrike koja je radila nekada od IMT-a, pa šta ja znam. Pa ova građevinska preduzeća, nema ništa. Sve je zatvoreno. Sve je uništeno. I, još se sve to zove napredak. Da. To se sve zove kao napredujemo. Još ćeš da razvijaš poljoprivredu bez svog traktora. Bez svog đubriva, bez svojih pesticida. Ima tome godinu dana, kako se napisao jedan članak, mnogi su ga prenuli po ovim portalima, japanski traktor na srpskoj zemlji. A šta me pobudilo, znaš, jer sam vidio oglas da Japanci reklamiraju ovde polovne traktore.
bio oglas, ne znam na kom portalu je bio. Kao ono, polovni automobili, pa sad polovni traktori. Polovni traktori. Pa čekaj, pa Milane, evo pogledaj, ove automobile koje su ovde, koje se voze po Srbiji, to su sve polovni automobili, pa Srbija je, ovaj, što se kaže, jedan veliki otpad, tu sve taj, ti krševi dolaze. Mi kupujemo auto od 90.000 sa 90.000 km i hvalimo se kako je to strašan auto. Mislim, boli glava, kaže. Ja mislim, on već 3-4 godine star pet, on je ga odbacio, baš ga briga. Tako i sa traktorima. Tako je sa svim mašinama sad u Srbiji. Sve to polovno i na kraju to sve ode u otpad. Kao Srbije. Second hand traktor, kao, pa second hand džubrivo. Mislim, kad počne kao slabo, malo korišćeno džubrivo, jo, može. Ne, to... Jeste, to je tako. Pogledaj po ulicama šta se vozi. Čekaj, da nema zemalja kao što je Srbija. To su sve polovnjaci, a skoro je bilo, gledao sam da će da smanje uvoz na, da će smanje porez na polovnjaki. Znači, neko je, im je rekao, slušaj, sad uvodite sve ove krševe iz, iz zapadne Evrope, ovaj, a ovi naši već sretni, ovaj blesavi narod, jao, bit će jeftini automobili. Uh-huh. Koji automobili? Kupi su auto sa 120.000 prednjih kilometara i ti si sretan. I ovde te deru na registraciju svake godine, derete saobraćajna policija. Da. I sve to sa tim kompjuterom. Gorivo košta ko učešće za stan i to. Ako nešto crkne, može se slikaš sa njim, razumeš? Ali eto, takvi smo. Mi na to pristajemo. Šta da radimo? Vidiš, dobar primer za to je i kineska roba ovde. Kinezi prave i vrhunsku robu, ali kod nas dolazi samo bofl. A verovatno, ja mislim, ja pravo da ti kažem nešto i ne kupujem. Imam ovde one njihove dve lampe sa onim, što se podešavaju. Ne, ne, oni ovde donose najgoru robu, a zapravo Kinezi imaju i vrhunsku robu, tu ne treba se lažemo. Ali nama je namenjeno, i od njih je namenjen bofl, i od zapada je namenjen bofl. Svemir, Bog te mazal, znači. Pa na kraju kraja, zar i nije bolje, pazi logiku. Bolje ovde uvaliti automobile, bolje ovde uvaliti telefone polovne, stare i tako dalje, jer troškovi reciklaže nekih stvari bi tamo bili veoma visoki, ili troškovi neutralisanja baterija i svega toga. Tako je. On ti uvali ovde, ti onako, tebi gore dole, zračenje i ovako. I na kraju šta ćemo sa Fiatom? Šta će biti sa Fiatom? Ništa da pisne. Ništa, kao da se ništa ne dešava. Kao da se ništa ne dešava. Do juče nisi mogao da živiš od Fijata. Da, a ko zna koliko mesečno ide iz budžeta tamo? Razumeš? Ići će do poslednjeg trenutka. Dok Fijat ne bude, dok se ne bude spakovo i kad ode, onda će iz Italije da kaže da smo mu još nešto dužni. Evo, to ti garantujem. Pljuni me ako tako ne bude. Znači, strašno, strašno. Do juče su nam sedeli na glavi sa tim Fijatom, najveće čudo posle Apola 11, ono, kao nikad se ništa tako veliko nije desilo u ljudskoj istoriji od Apola do našeg Fijata. Našeg. Sad Fiat nestaje, oni kupuju ovo, ko, znaš, ko pa nema veze, kao šta. Zašto nikad nisu dali ugovor? Pa zbog toga što... To, taj ugovor, tek sad, dakle, kad Fiat ode, taj ugovor je mogao se pokaže dok je Fiat nešto još radio. Posle odlaska Fiat, taj ugovor će se zakopati u nekom rudniku i taj rudnik će biti miniran. Znači, od tog ugovora nikad ga više niko vidjet neće. Kakvi, nema šanse. Taj Fiat, ko zna koliko košta, na primer, sad u ovom trenutku, koliko košta kredita godišnje ili mesečno, znači to mora, ako to mora da se plaća, para nemaš, znači uzimaš kredit i šta radiš, što brate, praviš, pomažeš italijanskog, da, siromašnog italijanskog radnika. Jest. I onda meni pričaš o neki 3%, kakav bre 3%, pa nama je malo da bi se izvadili, da ne kažem iz čega, 10% godišnje. 10%. Pa morao bi rast da bude iznad visine kamata koju se plaćaju na kredite. To bi morao takav rast da bude. To je nemoguće. Sa ovima? Sa ovakve ludace. Sa ovima je bilo kakav rast nemoguće. Sa ovima je moguće samo pad. Jer ti kad računaš rast, čega? Ti si zatvorio grdne fabrike i ove godine imaš rast. Pa, objasni mi logiku. Što više zatvaraš fabrika, sve veći rast. Yes. To bi volao da vidim tu logiku. Ostavi me sa 0,5 zarez plus minus ovo, znaš, puta gama, znaš, i to. Ostavi me s tom pričom. Objasni mi logički kako što više zatvaraš industriju, to ti bolje raste proizvod. A kako mu dolaze ovi sa strane kojima daje po 10.000, onda tako više raste. Ali sad, kako je to računica? Znaš, to je ono, čar vajdu. Što manje radiš, više zarađuješ. Pa ja tu ne mogu da shvatim tu logiku. Možda sam ja starovremski čovjek, možda postoji fora da ja ne znam, znaš.
Ali ja bih voleo da probam, evo sad radim manje, da vidim koliko ću više zaradim. E vidiš, to je ono što i pametnog čoveka ovaj počneš da razmišljaš da se ja vreda normalan. Je ovo, šta ovaj priča? Pa pazi, on sad priča o nekom rastu samo zbog poljoprivrede ove godine. I ova godina će biti dobra poljoprivreda izgleda. I šta sad, jedna zemlja u 21. veku zavisi, ceo nje rast i pad zavisi od toga da li plaćiš. A šta ćemo iduće godine ako bude loše, šta ćemo onda? Onda ćemo proglasiti da je još bolje. Što kažeš, onda sediš, gledaš i ne možeš sam sebi da objasniš o čemu se radi. Da. U stvari, to se sve namerno radi, tako radi, uništava i baš ga briga. To je to. Jer u principu on će da zapali negde ili i svi ti okolo. Ili kad dođe sledeći ih opet neće dirati, da se istera i stvar jednom na čistac. A ne može, oni su to što kaže moj drugar Bole, svi su u kozaračkom kolu političari, samo što drže jedan drugog za testise, a ne onako, znaš, za ruke. Tako je. I svako mora čuti. Dođe on, mora čuti za one prethodne, a ovi prethodni moraju za njega i to tako ide, samo se vrte. A kolo ide dalje, jel ono... A najgore što se to nastavlja. Aj sad reci mi kad je kraj. Jel vidiš kraj? Ja ga ne vidim. Ne, jer je sistem postavljen tako da novi ljudi mogu da uđu u sistem tek kako se prilagode sistemu. Znači ti moraš prvo da ih mesiš, tu mislim na recimo, ja konkretno kažem Dveri, oni neće biti pušteni u srce sistema dok se ne prilagode sistemu. Kad se prilagode sistemu, ulaze i oni u kozaračko kolo i tere dalje. Tako je. A vidi kako se otkrivaju, na primjer ovo što je urađeno sa onim Krstićem. Seća se ove što je bio ministar ekonomije. Genije, kako ga se ne sjećam, ko bi tako genija zaboravio. Genije sa Jela, pazi. Sad, čitam tamo, sigurno su ga ovi tamo nagradili kao velike pare uzima godišnje. A kad je ona uzela podatke iz poreske ove službe, ona, kako se zvala ona ženska, ne mogu da se setim, ona je radila kod njega, posle toga su i njega kao, neće on više, mora da se vrati i nikom ništa. Gotovo, priča je završena. E bre, sistem probuđa. Napravljen je takav kriminal, to nije normalno. I gotovo. Ti imaš ovde sistem koji u maloj zemlji guta milijarde. Dakle, boli li to na nivo Amerike, recimo na zemlju koja je 50 puta veća od Srbije, i ove cifre koje izlaze odavde, 5 milijardi godišnje izlazi, znači 50 puta 5, 250 milijardi prhnulo. Nestalo, isparilo jer je bilo toplo. Mislim, to su fantastične, nego mi zaboravljamo, ovaj sistem je fantastičan. Sećaš se, si čitao ovaj, od Nušića onu pripovetku Slon? Slon, sad ne mogu da se sjeća. Pa kao neki cirkus došao u selo neko, znaš, tamo putujući cirkus i, kaže, držali predstavu 2-3 dana, međutim, nema kinte, nema para, znaš, opštenica neka mala bila, nema para i, kaže, vlasnik cirkusa zbrisao sa ženom preko noći i ostavio im tu menažeriju čitavu, između ostalog i slona. Da. I sad ovi malo ranili slona, on počeo pravi štetu, ulazi u dvorišta, prsti, da. Šta da radimo sa slonom, ni da ga ubiju, ni da ga teraju, ništa, i onda se sete, kaže, stave ga u fioku kod birokrate nekog, jer, kaže, naše fioke gutaju sve, kaže, ono, pa tako mogu je. I slona, tu nestaje sve iz tih fioka, znaš, pa i slon. E, to je isto i danas. Tako je. Milijard ubaciš u fioku, sutra je nema. Evo, piše Šabić danas, skriven imena tužioca u slučaju Sava Mala, kaže i prekrši. Pazi šta se radi. Nisu hteli da mu dostave ko je tužilac koji postupa u predmetu Sava Male. Pa da. Čekaj, bre, da postoje tajni tužioci u Srbiji danas? Oni, pa, a to je ono što se ovde niko ne pridržava zakona. Razumeš, svako tumači zakon i tera onako kako on hoće, ti koji su Ali Dule, tajni tužilac, da li ti možeš zamisliš sutra tebi i meni se desi na sudu nešto da ti dolazi tužilaca kapuljačom, da ti ne znaš ko je tužilac? Mi smo izvan toga. Mi nismo u toj ekipi. A nisi iznad toga, ti šta god da uradiš, ti si ga nagrambusio. Odraće te. Ili će da te pošalju zatvor, ti udari globu, pa ćeš opet u zatvor i tako dalje. Anonimni tužioci, Bože Gospode, na što ovo liči? Znaš ti šta se sad skoro desilo? Sad su one pritužbe na rešenje 8 dana. Da? Data je pritužba, žena je otišla kod mene na Čukarici, kod je to, ne znam kako se zove, da ga upozori, pošto je trebalo rešenje na brzinu,
trebalo je, isteklo je 8 dana, on kaže ne. Kaže, ja radim po starom zakonu 15 dana. A taj stari zakon ne važi. I on je nju utotalio za neke pare, jer je posle 15 dana potpisao rešenje. Jer ti to možda veruješ? Ja mogu da verujem ovde sve. Znači, mogu da verujem, ako sutra pročitam negde ili čujem da je neko duguje banci, ne znam, 1000 evra i dobio je 100 dana zatvora zbog toga, ja mogu da verujem to. Znači, u ovoj zemlji mogu verujem sve. Ne. Da ti kažem to što. Ova zemlja, u stvari, ova zemlja na kraju će postati jedan veliki zatvor, ako već nije. Da, samo su rešetke u ovom trenutku slabo vidljive, znači ona to da, i jeste. Da. Rešetke su još ove virtualne, dok stvarno ne postanu, dok ne uvedu i privatne zatvore. Ne, ti samo probaj se boriš za neku pravdu, pa ćeš vidjeti kako su rešetke sasvim vidljive. Da, tako. To je to. Dule, hvala ti, druže. Sve najbolje. Čujemo se, uzdravlje. Važi. Kaže, Filip, kaže, kralj Dragutin koji bi nas spasio Osmanlije jer je prešao u katolike, ali je nesrećno stradao zbog ludila njegovog brata, knez Miloš i drug Tito su bili veliki vladari ovih prostora, Tadić imao šansu da postane nešto, da traže i dobije od Vašingtona i Londona pravo na socijalnu državu u zamenu za pristajanje na Eulex i pri tome da uhapsi Dinkića, da lustrira mnoge, da uništi SPS i SRS, a ne da sa jednima pravi truli savez, a SRS update-o u SNS, no on je slušao političkog šalatana Dobricu Ćosića. Vidiš, to, za ovo drugo, džene i džene, Tadić, po mom mišljenju, nikad imao šansu bude ništa. Odnosno, kakvu god šansu da imao ne bi iskoristio, jer ja Tadića lično ocenjujem kao čovjeka veoma osrednje pameti i osrednjeg razumevanja politike, tako da ne verujem da bi iskoristio i najbolju šansu. Što se tiče kralja Dragutina, nešto si pobrkao. Kralj Dragutin je vladao, odnosno, on je brat Milutinov bio. A to se dešavalo, pa boga mi, jedno 100 godina pre dolaska, ili bar 50-60 godina pre dolaska Osmanlija uopšte ovde. Tako da, pre osmanske opasnosti. Osim toga, Dragutin je bio poznat kao Nemanjić koji je najviše bio dosledan pravoslavlju. On je vrlo interesantan bio, baš po tome, bio nepokolebljiv u veri. I umro je grešnik, kaže, kad su ga skinuli da ga okupaju, on se mučio, podvizavao se, pa su mu našli kamenčiće u cipelama, pa uže stegnuto oko struka i tako dalje, bio sasvim drugačiji. Ne, na nekog drugog si ti mislio, pobrko si nije Dragutin, nego si pobrko s nekim drugim. Dragutin je baš bio radikalni pravoslavac. Dobar dan. Gde si, Nemanjiću? O, gde si, brate moj? Šta da ti kažem, teška situacija. Jesi vidio što kaže Šabić, da neće kažu ko je postupajući tužilac u... Normalno da neće, šta je to čudno? Pa to normalno? Pa normalno. Nenormalno da postoji Šabić. A, to? Ne, ali ozbiljno ti kažem, to je nenormalno. Znači, to je psihološkinja iz radionice koja skrininguje i ne znam šta radi u svom životu. Znači, ja bih volio od njega i onoga Jankovića da im njihove rezultate rada. Da mi objasne, znači, imaš nešto, jel? Ti si počeo, napravio si radio, imaš tonce, imaš, ne znam, mašine koje tu ti trebaju tehniku, imaš slušanost, kako se zove, people meter ili šta god, to je neki tvoj rezultat rada. Imaš članke koje pišeš, koje neko preuzima i tako dalje, nešto se s tim dešava, možda se ne bukvalno pipne, ali može se vidi. Šta radi gospodin Šabić? Ajde od 45. pa do današnjeg dana, kad bi mogli da se vratimo nazad, da ode neko u tužilaštvo i da izvrši uvid u spisu. Ja samo ne usjetim ime zveri koja bi ga pojela. Znači, burazeru, država u državi. Da li je to normalno? O, ne, nikako nije. Ali da li je normalno kod nas ili bar uobičajeno? O, da, svakako jeste. Sad sa ovom tužilačkom istragom, sad je to dignuto na nivo božanstva. Znači, svaka vaška tamo, Saradničić, Pripravničić, ne znam, Šavčić, Klinčić, Palčić, može da ti radi po glavi ono, a ti može se brišeš ako ti smeta. I tačka, to važi za Šabića, a možda viš koliko važi za meni tebe. Znači, odavde do plus beskonačno. Neko je to ne napravio. Ne, ja sam stvarno mislio, pazi, ozbiljno te pitam, jer ja sam mislio da tužilac ne može da bude anonimna osoba. Da... Ne može da bude anonimna osoba i onog trenutka kad se ne daje Bože podigne optužni predlog ili optužnica ili šta god protiv, na
primer Milana Milenkovića, taj Milan Milenković će dobiti to potpisano od strane zamenika javnog tužioca, recimo prvog ili koga već osnovnog tužilaštva, koji se zove Pere Perić. Dobro, ovde su kao u pitanju, pretpostavljam, istražne radnje, nije ništa podignuto. Naravno, a to je Šabić, Gura, Nosić, svoj, sad tera neki tamo uz onu stvar, nešto piški, s oproštenjem, i isteruje neku pravdu. Pritom je to meni smešno, jer je Šabić duže advokat od mene. A on je advokat? A nego šta je, uopšte nije putao po tom pitanju. Nisam znao. Da ti govorim o tome, znači, od onih koji glorifikuju Vučića samo su mi odvratniji i odbojniji oni koji ga pljuju, eto tako, po defaultu, kao treba. Jutro smo ustali četvrtak, tu Vučiću Weberu, znaš mi si. To je smo, Jurija, jesi čitao ti za ove mučene Pakistance i mučenu devojčicu? Izgleda da je bio, trebalo bude mučen samo jedan, odnosno devojčica, vidio sam. Teka je bilo je dvojica. Sad je stiglo do 14. 14. Izašao je komšija i rastero ih. Onako sa erekcijom spremni da siluju. Da, ja sam primetio tu kako je broj. Ne bi ne znalo da treba da iđe neki paduri da kaže more miluju vam majku svima. Bilo je tako, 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 tako i tako. Oni su poopšeni i pošto se seče piša za to u njihovoj matičnoj zemlji, ovde će budu sreći ako dobiju samo po 10 godina. Kraj. I sad pazi, ona vaška, onoj smrtljivko, ja mislim da dolazi kod vas da gostuje onaj s onim ramencima koja mu se sa sisama spajaju, onaj Parović, Čvarović. On sad pravi neke noćne straže. Čut sad on hoće da se ugura na silu Boga da on nekome bude interesantan. Vidim da je zemljače na kosmet. Ja sam čuo da tamo Paroviću hoće da napadaju Arnaut i srpsku decu. Nisu ni na silovanje baš nisu nešto teški da na obaraču, što kaže. Ili slovo dobre pravi tamo noće straže, povedi svu trojicu, nemoj mi čerečiš onaj Novi Sad, trguješ tamo sa kim god hoćeš. Fantastično, nisam čuo to za noćne straže, iznenadio si ime. Noćne straže, čovek hoće da u Subotici je sad to tamo, znaš to, kraj, ceo Pakistan je došao siluje. Čuo za onu Rembrandtovu sliku noćna straža, pa hoće i on. Mislim, ali pa to su budalaštine, pazi, to je krivično delo, ti pozivaš ljude u tom smislu na samoorganizovanje. Ja to mogu da shvatim, narod ima pravo na to. Ne ono slobino, ako institucije ne idu u susret narodu, o, narodiću moj, pođi ti njima u susret, ne to. Nego ako ja prijavljujem policiji, i ako ona mene ne štiti, ako je moj život ugrožen, brate, nemam ja vremena da čekam da mene neko ubije, pa da moji sinovi podnesu krivičnu prijavu drugu. Ako se ja hvatam nečega, jel, i tako dalje, to mogu da shvatim. Ali javi se on. Koju bre noćnu stražu, pa nisi mogao, nisi smeo bre da ukradeš jogurt. U tri ujutru, steronjo jedan. I sad će da natera neću decu koje će se napale. Evo ih, džihad ratnici, siluju nam sestre, majke, nerođenu decu siluju, sve siluju, drveće siluju. Idemo, prebit će jedno 800 cigana koji nemaju veze s njim uopšte, ali su crni. A reko Parović, gde će bude Parović onda? Što Parović i dalje bude tamo, Znam li to, da ima sreće na nogama, neko od Šamara Džukilu, bre, da ga postavi tamo gde mu je mesto. Da zna, rebe. A ne znam li sad li ovaj narod koji je smučen i izmučen. Ja sam čitam, evo, Putin je, ne znam šta hoće da mu, za onaj malezijski avion da mu smesti. Cenim da mu je danas pritisak 190 sa 150. Ne, umira od straha. Javio se opet neki stalih, malih, ne znam ja, koji kaže Dodiku, dođi Jarane, slobodno u Sarajevo, nećemo te ba upt. Možda ćemo te malo mučiti, ali te upt nećemo. Malo ćeš kao Gaddafi, ideš na, ne znam, neomašćen kolac ili šta će vidjeti. Pa normalno da neće čovjek. I pazi sad, Dodik se ne potresa. Znači čovjek je stavio tačku i rekao, mi smo uradili šta smo uradili, sikter bre svi od mene bre. Možda me poljubite, znate gde. Sa sve Bakirom, Ustavnim sudom, tužiocem, dođi bate u Banja Luku, ima ti, kažem šta god ćeš. I ne sviđa mi se 1. mart kao dan federacije. I hoću da se Ustavni sud izjasni po istom principu koji je vezan za 9. januar. Ako imaš pravo, ti imam ja. Da. Jasno je, Dodik konje, sve samo veverica nije. On mora da bude gangster, znači. Da ti nešto kažem, druže. Tebe ako bi hteli da tuku gangsteri, samo gangsteri mogu te brane. Pa i ovog nego klavič timer će ti dođe. Nastavnik muzike ti pomogne, mislim. Ne postoji, prema tome, moraš, brate,
centralnu granu, mora znaš nešto što vodoinstalater treba zna. Da, to je tako. I Dodik ih hvata na te, znaš, ono, uličarske fazone, kao, či domovati žemka što one, ovo, ono, znaš, nađi me u Banja Luci, pa mi se, ne znam, zavuci. I treba to da im radi. I mjesto da ga pustimo sad, ne, sad će Čanak da mi priča da će, ne znam, neko nezavisno Kosovo raspiše referendum. I dobro, recimo da je to tako što je idiotizam. Idiotizam samo po sebi. Da li mi nešto možemo protiv tog referenduma, osim što smo rekli da je Kosovo i Metohija deo naše teritorije, prema tome ne može da se ujedini sa Albanijom, ni sa bilo kojom državom. U ovom trenutku mi, osim da diplomatski vrištimo na tu temu, možemo li išta? Ne možemo. Da li to Kosovo, recimo, pod navodnicima, koje su priznale mnoge zemlje čija se jel poštuje isključa, dobija već u nekim organizacijama i nekakvu fotelju ili kako god i igra futbol i šta radi, treba li njemu naše odobrenje? Treba li njemu Dodikov referendum da bi Hašim Tači rešio to? Ne treba mu. Ne treba mu. On kad je pravio referendum da se odcepi od Srbije, onaj svoj šiptarski, nije znao da postoji Dodik. Ali sad je to interesantno, znaš, i sad najinteresantnije je što se Srbi podele. Pa ja sad čitam onu Vaseljensku koja nešto žestoko sada kritikuje Dodika, da je on jedan od ne znam, 9 Srba, alijinih, takozvani, koji su praktično stvorili tu njihovu muslimansku federaciju. Gdje ste bio protiv Karadžića? To je živa istina. Pa šta? Pa ima li danas neki živi slobista? Ovdje u Srbiji da nešto znači? Da. Kakve to veze ima sad? Bio je tada protiv, u redu, i bio je. I? Ali niko neće da kaže ono što je istina, zato što mi volimo to idolo pokronstvo, to će nam se lupati u glavu ozbiljno. Kulić je bio jedan bandit, hoštapler i kockar, koji imao presavu ženu, polu idiota, čerku i sina koji je narkoman. I ostavljaju u metropolu i u kockarnicama republički budžet njihov tamo iz Republike Srpske. To je taj smrtljivko za koga smo mi pevali da treba siđe sa planine, da nama sunce sine, a on mazi po guzi onu gospođu s kojom tihuje ovdje, jel? U bloku 45. Što tome bio je, jedan kriminalac je bio protiv drugog. Al Capone je zveknuo Frank Nitti, recimo, primjer radi. I šta sad? Kakve to veze ima? Tamo gdje je ovaj stao, ovaj je produžio vrlo uspešno. I ovo što trenutno radi fenomenalno po meni, što ne znači da je to tako, da je to živa istina. Ali bilo ko koga odavde danas sapliće i proziva, čini medveđu uslugu, ne samo Dodiku. Ja uopšte ne vjerujem da je to na nekom personalnom nivou, naš pa sad, ne znam, neko tamo iz te Vaseljenske, mrzi Dodika, ne znam, eto nešto mu se lično zamerio, to nema veze s tim. Evo, to je nešto orkestrirano, eto sad je on došao na dnevni red. Imao si isto, to sam jutro nešto malo čuo, prema sam otišao za one tunele, ona je smijurija, ne znam šta tu čovjek možda ti kaže. Ali eto, ni ti ni ja ne umem osigurati da promenim. Ti verovatno to znaš, ali pretpostavljam ne znaš mnogo više od toga. Jel? To od prilike vrhunac mog tehničkog znanja. Recimo, ali bi ga, brate, izmerili, dakle, postoje u svakoj tehničkoj nauci, postoje one tablice, oni standardi, to znaju ovi ljudi. A opet ako nema to, imaš onaj, kako se zove, metar na izvlačenje, pa znaš, opet bi ga nekako izmerio. Nije ovo 45-a, pa kanapče, znaš, pa nemaš inženjere iskusne, a obnova ide, pa udri, pa uči se kroz rad, pa ne znam, drde, pa vrde, pa ovo ponovno. To su stvari poznate. Ne pravimo mi nešto ispod Morave, pa sad treba da izađemo tamo, ne znam gde. Stvari koje su rađene decenijama u ovoj zemlji, pobogu, to zna se tačno na međunarodnim putevima koji kamioni mogu da imaju prohodnost, šta ide na ovim lokalnim... Da, ne otkrivaš ti sad visinu šlepera prvi put u istoriji i visinu tunela. Ovo ti pričam, znači ne treba se pravi zlato od peska ili da se otkriva vruća voda ili kvadratura kruga, pobogu. E sa šta može da bude tu? Može da bude, ono što ja ne verujem, to je da Vučićevi bojkotuju Vučića. Naravno, bit će kriv Sloba, Đinđić, žuti, Sutanovac, koji sam pobedio oko žutih i Botku, znam, Čeda Jovanović, recimo, i Vesna Pešić, ona je tu najgora, ona je najkrivlja. Međutim, šta radi ta gospođa Zorana? Osim što se slika. Ona je kod tebe bila 2012. kako je ušla u studio na Radio Fokusu. Ja mislim da je nisi ponudio da sedne, ona je slagala.
Neverovatno, to je žena koja je ušla sa obećanjem da će struja pojeftiniti 20% najmanje. Ovo je citiram, nije parafraza. A u studiju ušla kada je struja već poskupila. E, a za ostale energente ima prostora da se vidi koliko, ne može baš da kaže tačno, ne bi želela da obmanjuje jel, ljude, ako sad ona kaže 15, ono može 11, ali će vrlo brzo izaći sa tim u javnost, jer sad su prvi put odgovorni ljudi, tandara, mandara, bla, bla, bla i tako dalje. Kako je ušla kod tebe, rekla je, izvinite, meni je ruke vezala Agencija za energetsku efikasnost. Je tako bilo? Tako je. Pa sve koje si znala to pre 15 dana. Znači, znala si, lagala si. Možda nije ni znala. Ako nije znala, onda ko je postavio neznalicu koja o tome pojma nema? Dobre izlaze strategije iz toga nema. Može bude da je Duster i da je znala, pa je, nema tu sad sto odgovor. Znala i lagala, naravno, i to je sve jasno. I kod nas se mnogo diže na neki nivo koji po meni je nezaslužen ta neka kampanja. Pa sad kao, ako imam slogan, drži me, prži me, nikad ne ostavi me, ja ću imati 12% u rožaju. A ako imam, džes milo, dosta toga bilo, onda ću imati, ne znam, 6 u Nikšiću ili sve jedno, u Varvarinu, u Beogradu, gde god ćeš. Da bome. To su takve gluposti. Ovo bre, prosječan Srbi, da se mi ne lažemo, jedan polupismeni seljak, koji to uopšte ne razume, koji ima jednu, odnosno ima dve iskonske potrebe koje se bore u njemu. Jedna je da se poda svemu što počinje na slovo V, pa i vlast. Znači, skine gaće i da okrene tur. A druga je da neki način se zezdeči s tom vlašću. Pa kad mu dođe neki tamo pandur, kaže, kako si ministare, a on kaže, meni kaješ. Znaš, ovaj kaže, tebi, kako ti žena, on kaže, koja, pošto ima jedno 6 kući, znaš, pa ne znam na koju misliš, pa, jer tu ono beše stanuje gruja, koji gruja, pa on je tvoj prvi komšija, sada spravi blesan. Znači, voli da zezda te ljude i na neki način on ima neku svoju intimnu, ličnu, malu pobjedicu. E, kao sad sam otišao pa sam zaokružio ovoga. Uva si ga, zezno, vrate, ubio si ga. A to, mi držimo konvenciju. Pa tvoja baba koja se šokirala koncertom kod Hajdučke česme. Šta misliš, recimo, ajde zamisli ovako, sedimo ti i ja i naše dve babe da su žive, da sede s nama za stolom, skuvale nam kafu, mi znači bukali i sad pričamo. I onako, baba, ja mislim da mi moramo, Milan i ja, prema jednu konvenciju da bi edukovali ovaj narod povodom skrininga. Čija baba bi bila lakša na šamarčini? Da kaže, deco, nemoj lupati gluposti. Znači, ovaj narod samo voli da čuje ono što ne razume. I to je naša tragedija. Za razumeti treba uložiti malo napora. Ne mora to bude obrazovanje, može da bude i dobra volja, može da bude svašta nešto. Tako je, nije uslov obrazovanje. Uslov nije, naravno. Juče sam pričao o tome, možda nisi slušao emisiju. Dobar deo Srba je ostao zaglavljen između one čobanske pameti, koja je vrlo dobra, uopšte nije slaba, i nedostatka onog finalnog obrazovanja. Kao kad bi ti sad stao na prvoj godini prava, ako razumeš što hoću ti kažem. Razumem, to je kao kad bi ja sam hteo, imam 190 cm, a ja bi vrlo hteo da imam recimo 2.15 i da kucam sa dve ruke. I stalno nešto ručice pružam ka nebu, a nešto me nebu ne prihvata. A već si propustio priliku da igraš recimo rukomet, u vreme kad je moglo. E. Ali ja sam zaljubljen u to, hoću da budem, ne znam, ja tamo. To. E, tako i naš seljak. Njemu je mrsko se sagnat izvadi praziluk iz dupeta, jer ga to podsjeća da je Prazilukovic. A za razliku od normalnih ljudi koji žive ovde, u nekim urbanim sredinama, koji se toga ne stide, prva generacija seljaka toga se stidi kao šuge, vaši, venerične bolesti, kopileta, čega god. E, a istovremeno shvata, jer je lukav, znači on od te iskonske pameti, koju baštini od predaka, on je zadržao samo lukavstvo. I on lukavo, pokvareno, prepredeno osjeća da njegovo to isto dupe iz koga vidi praziluk mora debelo da se oznoji da nešto nauči. A on je pobegao bez sa sela da bi ovde živio lepo, a ne da uči. Tačno. Da onda dobiješ lumpe proletera koji, recimo evo ovde preko potoka Mirjevskog, i danas hoće da izgine, da poseje neki paradajz. Zašto? Zato što je na 5 ari. On je pobegao od 5 hektara, tamo puca kičma, bre. Na 5 ari možete zezamo ja i ti da sadimo bilo šta što je dozvoljeno, jer ne ove travke zabranjene, ali možemo premo šta hoćeš, ćeš paradajz, hoćemo, ne, otko znam šta, drveće neko, nije bitno, luk, šta god. On to hoće, on
čovjeka koji ima životinju. Da. I životinja je nepotrebna. Ovdje je nepotrebna. Šta će tebi papagaj neki zbog koga ne možeš ideš recimo na more ili gde god? Jer neće, komšije, dere se, krešti. I mislim, hiljadu tih stvari. I u tom nerazumevanju se krije naša velika bolest. Za razumevanje bilo čega. Potreban je, ja mislim, za mnoge stvari veoma mali napor. Budući da smo mi našpanovani tako, da smo jedna bistra nacija. Ali mrzi nas da razumemo, lakše nam je da osjećamo. Mrzi nas zato što nam je neko napunio glave time da smo Bogom dani. Ko je rastao od nas? Pa Indusi. Pa što su crni? Pa zbog sunca. Pa ko još? Pa iz Kimi. Što su beli? Pa zbog foka. Pa oni pa objasnit će Deretić ako ti ne znaš. Jel? Doće ti ovaj Lučić ili tako neki Parović, ovaj noćni stražar i tako dalje. Prema tome, mi mora shvatiti jednu stvar. Nije, mi jesmo Bogom dali, onaj Švaba će da, jedan će da pravi maticu, jedan će da pravi onu, kako se zove, ovaj, šaf, ceo život. Onaj ko je 15 dana bio u Železari, Smederevo ili bilo gde, napravit će i to i strug za kojim se to pravi. U tom smislu smo dominantni toliko da nam do kolena nisu. Tako. Ali nismo dominantni u nekim stvarima, recimo nismo pragmatični. Čak ni ono dovoljno vulgarno pragmatični, interesantna je stvar. Tako je. Jer za neko duboko razumevanje politike i ne moraš da budeš sposoban. Ali ako vidiš da svake godine imaš u šlajpiku sve manje, za to ti ne treba sad da budeš akademik da bi video. Znaš? Ne, ujutru i žena ti se mrsti na tebe više nego lane. Više nego lane, eto to ti je to. Jasno, brate, nema šta ti priča. Lane više nego lane. Pa ona dože da te voli, da te razume, da stoji uz tebe, da te podržava, da deli tvoju muku i tako dalje, podiže. Eto, eto u redu. Ali, znači, ali mi ne želimo to. I pragmatično se uči. Ja uopšte nisam pristalica toga da se ljudi se rađaju, ne znam, mršavi, debeli, recimo, sa predispozicijama, lepi, ružni, i to je moguće genetika, ali nema čoveka koji se rodio pragmatičan ili filozof, fantasta, onaj kome glava, ne znam, u oblacima, a noge su mu 6 metara u zemlji. To su priče, ono, za malo decu, znaš, svako propadanje u životu ima svoje objašnjenje, jasno. Ja sam bio dobar, nije me volela učiteljica, tako je to počelo i evo tu smo gde smo. Ali jednostavno, pragmatično se uči. Uči se gledajući. Uči se posmatrajući. A kako ti kažu, taj isti Nemac koji celog života pravi il šraf il šajbnu, vidi kad ima manje love u džepu. Vidi, ali pazi, taj isti Nemac je završio, on je stavio tačku na neku svoju ingenioznost. I on shvata i sam sebi kaže, Hans, ti si stvarno jedan tupan, ali si tupan za 2,5-3 evra. I drži to gazdu, nemoj da pušiš ili ne znam da ideš u WC često ili šta ja znam šta već. I nema filozofije, tvoj život počinje u 17 časova kad izađeš iz fabrike. Da nešto radiš sa tim parama, šta možeš već. Ne, Srbin dođe sa idejom, moj komšija ovde koji je vozio u gradskoj čistoći direktora, evo sad vozi onaj što je sen krupe prazne. Zato što je došao na ideju kao vozač da objasni direktoru kako treba gradska čistoća funkcioniše. Drž se bre volana. Ako ti je volan to, ako hoćeš da to radiš, pa upiši neki fakultet, ne znam, mašinski ili koji je već, pa tu se uči kako, ne znam, funkcionišu ti sistemi i onda razgovore s tim direktorom. Ali mi se svi rađamo kao genijalci i imamo odbojnost da naučimo ono što ljudi uče do polaska u školu. Znači ti kao mali moraš da naučiš da se ne lupa glava u zid. Da ne možeš ti sad da budeš pobesneli klinac od 3 godine koji ćeš da štipaš sve po kući. Jer te uhvati neko jači pa te i štipa. Pa shvatiš da i tebe boli. Jel? Pa počneš tako da učiš. Pa se ugledaš malo na narode koji imaju neka dostignuća. Ništa se ja sad tu kao ne padam u nesveš što ne znam što oni ima bolji telefon ili televizor, mi nemamo nikakav pa šta. I mi nešto imamo što je Japanac nema. I okej, sve to. To je normalno, tako svet funkcioniše. Ali ja mogu da nešto od tog Japanca primim. Jer ja imam, recimo, ajde tako da govorimo, imam neku predispoziciju za poštovanje kodeksa časti pretpostavljenih, za nekakvu solidarnost, pogotovo kad su bitke u pitanju, za požrtvovanje u odnosu na otadžbinu i tako dalje. Znači, tu možemo da ličimo i možemo da jedan od drugoga učimo ili bar da gledamo pa šta je za preuzimanje da preuzmemo, šta nije, zahvalimo se i odbacimo. A ne sad ja na silu treba budem neki protestant.
treba budem Weberovske provenijencije, treba budem ovakav, treba, neću bre. Neću bre, za mene heroj Little Radojica. I Hajkuna djevojka je najbolja riba, mi seta, ti zdravo. Uopšte me ne interesuje šta je Weber mislio o tome, mislim, svaka čast u nekom pogledu. E, svako je mislio za svoju naciju, za svoju kulturu, niko tako nije je, mislio za to. Ali ja moram prvo da se postavim, Milanče, kao Srbin. Pa to ti kažem, isto tako Vučić od nas može traži, budemo samuraji, potpuno je besmisleno. Pa besmisleno, on meni može da ukaže na nešto dobro kod tih samuraja. I ja da kažem u redu, okej je to. Ali sada se ja vraćam u onog malog Japanca koji se, ne znam, tamo dere, Kenja, ono, Hirohito, la, te gluposti, ma daj, beži bre to, od načina, od intonacije, od ne znam, gestikuliranja, od stava tela, to je meni strano. Meni to deluje smešno. Oni kad počne se klanjaju, ja bih šupno dupe odmah. Života mi, meni to, eto, a kod njih je to nešto, iskazivanje nekog poštovanja, i ja poštujem taj njihov stav, ali ne želim da ga usvojim. Isto kao što je za mene frula instrument broj 1. I ošte mene zanima šta ko radi na violini i tako dalje, volim ja to da čujem, istam operisan. Ali, znači, moramo da pod broj 1 da podvučemo crtu sami sa sobom i da kažemo ovo je naše, ispod ovoga se ne ide, može na vlasti da bude i Pera, i Đoka, i Mika, i Vučić, i sutra kogod ga nasledi i tako dalje. Ovo je neki, da li je to neka polazna osnova za nacionalni program, kako god se to zove, neko će to formulisati. Recimo profesor Brdar, ja bi volio čujem njega šta o tome misli. E, od toga idemo dalje, ali ne smemo skokovito. Ajde jednom da probamo, recimo, da se ponašamo šlavski. Eto, čak i kao ti Weberi. Znači, nemoj odmah da rušimo Otomansko carstvo. Ajde prvo da slobodimo, recimo, nemam pojma, Rakovića. Belegiš, nešto, ne znam, nemam pojma. Da krenemo mic po mic. E sad, i tu ne bi voljelo ni to, čuo sam kad si rekao za Karađorđe, ovaj, da je on govorio da je Otomansko carstvo na umoru i tako dalje. Ja lično mislim da Karađorđe imao nekog PR-a dobrog. Jer da je on govorio, to je snažna država, a prvi put podiže Srbe posle 400 godina i kusim. Znaš kad bi ustali? Pa i ono što je vešao kod mene pod cerom, pa postavio Miloša pod cerca, ni tomu ne bi prošlo. E, on je sjajno shvatio da Turska nije ono što je bila, ali je pocenio u smislu još nije propala bila, još je za Srbiju bila velika i moćna. Nestali, jedini moment je tad bio ložiti narod, onaj ko se naloži, naloži, onaj ko se ne naloži, preko dupeta mu uterati u glavu, pa opet ga obeziti u krušku koja ne rađe i zdravo. Ljuta vremena, znaš, nema tu vremena za ne znam, filozofiranje, pa ćemo na tešku reč, pa ćemo na oprosti mi pape, pa drž me, ne daj me, tučeljavanje i ostale gluposti, nego ja sam trenutno jači, ima bude kako ja kažem i kraj. E, sad nam je nešto da neki minimum napravimo, da se od toga krene, ali da ni jedan Srbin nema pravo, ni moralno, ni pravo u onom bukvalnom smislu te reči, da se okrene i da kaže, ja bih da preispitam još jednom. Gotovo, svilen gajtan i ne prispituješ više ništa. Da, nekad mora se puče crta, kaže, e, što smo preispitivali, sad moramo da delamo, ne može, samo se sve nalazi u večitom preispitivanju. Tako je, preispituj ti meni da li je bolje da sad, ne znam, maline budu tamo u Arilju ili da se vrate na otku, znam, štivu, požegaču ili šta god, tim preispitivanjem se bavi koliko hoćeš. Ali šta je nacionalni interes? Kakav je odnos prema Srbima van trenutno Republike Srbije? Kakav je odnos prema Kosovu i Metohiji? Kakav je odnos prema temeljnim vrednostima? Prema onome na čemu smo sazdani? Što smo naučili od roditelja, od deda, od baba? Što ni mi nismo preispitivali? Zamisli da tebe čerkica tvoja sad nešto počne te dribla i preslišava. Naravno. A mislim to u redu, to bi bilo simpatično, ajde dete, neka mu se razigra maštice i tako dalje, ali u nekom ozbiljnom smislu to... Ma da, večita debata ne vodi nigde, to je... A ništa, pa evo ja se čitam danas kako, eto, sad treba neka edukacija, mislim, ne ušte vršnjačko nasilje, sad, mislim, pa ja ne znam kad toga nije bilo. Jedino to se zvalo onaj ko je jači opali šamaronom, slabije mi tišina, ne gnječi ga sada dok se poznaju, jel, ceo život. Ali se otprilike zna ko dečaka ko je najjači, ko devojčica ko je najlepša i to je tako. To nije izmislio ni Bane, ni Milan, ni Milan, ne znam, Obrenović, ni Miloš, ni Karađorđe. Prosto to je tako, to je priroda rekla i šta sad ima toga. Međutim, gomila tih hijena, onih, kao oni afrički kerovi što trpaju one gazele za noge, živi od toga da pravi skrininge, ove, one,
gluposti raznorazne i to ti je to. E, tako isto i taj Šabić, da završim s njima, to toga smo počeli, pravi se blesavi kao on ne zna, znaš. On ne zna nego kao Žakiz, kao Zola, znaš, on optužuje, on pita, znaš, što su oni, što kaže Momo Kapor, oni advokati koji drže završnu reč, ali u klubu književnika, pa kaže, pitamo se ko ovde treba na kojoj klupi da sedi, u to ime ja ne branim, nego optužujem. To je radio pokojnička Veljko Buberina i onda njegov dobije 12 godina, Filota Fila ustane i kaže, oj moje nevini, dobije 6 godina. Tako da, u suštini, na kraju se mrtvi i municija potrošena broje, mi moramo da, time završavam, da naučimo dve, tri stvari. Prva, mitovi, legende i ostalo su lepi i neka ih neka stanuju u mojim muškim grudima i u mome mozgu koliko god ga ima. To je moja jedna od svetih dužnosti da prenesem svome potomstvu i da to ne širim kao neku bolest, ali gde god sam u prilici da oko toga sa nekim raspravljam, pogotovo ko je neraspoložen prema tome, da veoma jasno se deklarišem u nastupu ko sam, šta sam i šta ne sme da mi se dira. Jer ako ja neću da dovodim u pitanje da li je Muhamed krenuo odavde pa stigao od ovde i priznajem da je to tvoje i poštujem sve što ti misliš o tome, onda zahtevam s punim pravom i za to pravo ću da se borim, makar poginuo, da ti barem toliko poštuješ to moje. I da jednostavno među sobom se pomirimo. Ciljevi su ti. A to, partizani, četnici, partizan, zvezda, drži, ne daj ovo, ma to ćemo lako. To ćemo o slavama, evo ide zima, ima da gudimo, ima da bude djevojka je ruse kose plela i oči klela i starca vujadina i sve ćemo to da izgudimo, sve to okej. Ali da podvučemo nam crtu i da kažemo, nema više veze ko je na vlasti, nema veze ko kosi, ko vodu nosi, ovo je ovako i tačka. I ja ovo predajem svojim sinovima, ti predajem svoje dvojici, onaj predaje svojima, itd., itd. I nema nazad. I obavezujem ga time. Bude li on skrenuo od toga? Pljunuo je na mene, živog, mrtvog, ovakvog, onakvog, kako god, ali povukao je sam svoju sramotu. Ja sam svoju radio, više od toga ne mogu. E, ali mi moramo naći snage da to radimo istrajno, veoma često deluje da je bez veze. Ja sam siguran da mnogi koji go slušaju i sami kažu, ma daj, dje ćeš sad, vidi kakvi su. Takvi su, kakvi su, bolje nemamo. Bolje nemamo. Šta je imao Karađorđe? Koji heroje on imao osim 50 pijenih hajduka? Kojima je bilo lako, ne znam, stići i uteći na strašno mesto postojeti, jer je to bio njihov način života. Imao je seljake koji su vodali opanke, koji su ovo, koji su... Prema tome, teško da su samo ti hajduci izneli te ustanke, te se silne bitke. Ja ne mogu da se setim da je jedan narod za eto tih 7-8 godina koliko je trajao, odnosno skoro 10, jel, koliko je trajao prvi srpski ustanak koji imao toliko značajnih bitaka. Od Ivankovca, Deligrada, Čokešine, Loznice, pa zaključno tamo sada sa Negotinom i pogibijom. Da. Prema tome, nije to, nisu to izneli samo ti hajduci. Ali se znalo, prema tome, onaj ko je u tom smislu elita, on ne sve se izmakne. Ako se on izmakne... Svi ovi odošli za njim. Pa ovde masu propast. Prema tome, Pulca i Glezam, Stinđelić kaže, Turci, ja ću zapalim cigaru, a vi vidite šta ćete. Hajduk Veljko kaže, drž. Ko krene ispred mene, majku ću mu majčinu. Ko zaostane iza mene, tri ću mu majke kroz majčinu. Tako je. Prema tome, tako to ide u teškim vremenima, ljuta rana i ište ljutu travu. E sad, a nama je da to prepoznamo, imamo materijala, ali jednostavno treba da batalimo te budaletine koje nam sole pamet, koje nas uče kako da budemo Srbi i koje smatraju da je osnovni zadatak Srbina da mrzi sve što nije srpsko. Da, mam posla. Osnovni zadatak je voleti sve što je srpsko. Makar se ne slagao. A za mržnju vremena ima koliko nećeš. Važi, drug moj. Hvala, druže, prijatno. Živeo mi. Na današnji dan, inače da ne zaboravim da kažem, evo 25 godina od kako je Milan Tepić aktivirao eksploziv. Svi znate ko je major Milan Tepić, dakle, danas je kvarat veka, evo prođe 25 godina, čini mi se kao da je juče bilo.
otvara se u kasarni u Jakovu u Beogradu spomen ploča, će biti otvorena u jednoj od zgrada general štaba Vojske Srbije u Topčideru, neke ulice već nose njegovo ime, kasarna u Jakovu, kao što rekao, nosi njegovo ime, 25 godina prođe kao da je juče bilo. Da čovjek ne veruje kako vreme ide. Zatim šta sam ono izdvojio još, ajde, telefon svoj nisam ni pogledao, ajmo redom, Rade kaže za Švedsku. Samo trenutak, Rade, da vidim. Milanče, za 9 godina Šveđani će biti manjina u sopstvenoj zemlji. Inače, vojska im je totalno nesposobna, sami su procenili da bi u sukubu sa Rusima bili pregaženi za 7 dana. Mislim da su to onako nategli procenu, ako razumeš šta hoću, kažem, ne verujem da bi se, da bi potrajali 7 dana. I kaže, ja dodajem da bi osvajanje Švedske trajalo onoliko kojom brzinom bi okupaciona vojska nastavila dalje, Rade napredovala i ozbiljnog otpora ne bi bilo. Ali vidiš, uvode služenje vojnog roka, to je misterija zašto to Rade, a to zbog otpora Rusima, često sumnjam. Kaže, odlična ti ideja za emisiju, kaže Neša. Odavno sam hteo napraviti te neke paralele, nego to je emisija koja traži ozbiljnu pripremu. Morao bi mnogo da čitam, da spremim emisiju, a ne bi bila bez veze. Ljudi bi bolje razumeli istorijski sklop, razumeli bi kako istorija funkcioniše, jer ona jeste jednim delom haos. Međutim, jednim delom je neverovatno ustrojena, od civilizacije do civilizacije, neverovatno ustrojena, se ponavljaju stvari na neverovatan način. Kaže Neša, čekaj, vidim samo gde je ta prva poruka, ne, sad teško mi reći. Sem zdrave dece usvajaju bolesnu, jer dobijaju socijalnu pomoć od države. Znam da im kiriju plaća država 80% struju u Francuskoj, eli, veliki dečji dodatak i puno beneficija kako za usvojitelje, tako i za to dete. To jest, veoma lepo žive od deteta koje je iz kategorije specijalnog tretmana. Užas, prijatelju, ovo znam baš pouzdano, ceo život tako žive na leđima takve dece. Ima i naših ovde koji to radi. Govoriš o, tad smo pričali, kada je poruka stigla, očigledno smo pričali o onom oduzimanju dece odavde i dodeljivanju negde drugde. I ovde oni koji podižu tuđu decu dobijaju pare, a oni koji podižu svoju, od njih se uzima. To je isto tako neobična stvar. Miško kaže, da li je to slično kao naši preci u crnogorskim brdima, što su pljačkali dubrovačke zlatare, a sami su potomci bivše vlastele u despotovini koja se odmetnula od turske vlasti u planine. Da li nam je budućnost zapravo u ponovnom bežanju iz ravničarskog, baštinskog, feudalno-novčarskog sistema, sličnog ovom današnjem, u saplemenjavanje po brdima kao uslov opstanka do nekog novog oslobođenja? Plašim se da kažem, ali ja mislim da to jeste i da će se to i dogoditi. Tačno se plašim da će se upravo to dogoditi sa Srbima. Dragan kaže, ne, nije tada, počelo je sa seksualnom revolucijom i davanjem prava ženama. Čekaj, samo se setim na što se odnosi ova poruka. Kad je počelo, nešto je počelo, pričali smo nešto, se ne mogu se setim. Poštovanje, Milane, odlična emisija, kaže Ivan, pažljivo slušam i tvoju konstataciju da je pitanje godine naše porobljavanje u bilo kom smislu, pa da te priupitam, kako vidiš rešenje za Srbiju, koliko scenarija mogućih, koji je najopasniji, koji je najbolji za izlazak iz rekovi okupacije. Malo je vremena, a ova kuća se mora od temelja podići. Veliki pozdrav iz Smedereva. Više je scenarija, tu si u pravu. Jedan je ovaj Miškov scenarija. Ako ne budemo uočili probleme, doći ćemo u situaciju da malo po malo počnemo usled bede, gladi, nedovoljnosti, svakakve, da bežimo u planine. I da počinjemo iz početka. To je jedan scenarij. Ako uočimo opasnost, što je za Srbe dosta teško, a naročito je teško da se organizujemo politički na pravi način, nije to nemoguće, ali u ovom trenutku je veoma težak zadatak, da se pruži otpor okupaciji. To u ovom trenutku ne izgleda mnogo izgledno. Treće je da napuštamo Srbiju, pa na kraju ono što ostane vidi šta će. Više načina, ja lično mislim da bi moglo, uz nešto političke pameti, uz nešto predviđanja događaja, da se uradi, ali u demokratskom sklopu stvari ti ne možeš da zadobiješ podršku naroda za to, jer narod i ne zna postojiš. Takav je sklop stvari. Ti možda imaš danas odlične ideje, možda imaš danas nekog Miloša Obrenovića u Srbiji. To uopšte nije nemoguće. Ali taj Miloš Obrenović ne drži dve konferencije dnevno na RTS-u. I to je cela priča. Bez šanse je da mi svi očekujemo da mi treba da izaberemo nekoga. A izabiramo samo onoga koje je na TV-u. Takva je priroda stvari.
ko nije na TV-u ne može dobiti izbore i kraj. Tako život radi. Tako da naša očekivanja da se Mesija nalazi na RTS-u su veoma pogrešna. Odlična diskusija sa ovim slušalcem, kaže Dušan, vredna, puna pažnje, to o zapadu, varvarima, modernim janjičarima i robovima, vrednostnim merilima, to je sistemu vrednosti. Dajte još takvih diskusija, produbite takvu tematiku kroz vaše diskusije sa slušalcima i lično vi sami u elaboraciji, to jest obraćanju slušalcima. Svako dobro, hvala Dule. Mića kaže, Jugoslavija u geopolitičkom smislu je bila tampon zona između istoka i zapada i doživjela je sudbinu tampona. To ti je dobro zapaženje. Ali to jeste, pazi, svaki državnik ko je ozbiljan, on ne menja svet, on se prilagođava svetu i vuče benefite iz sveta kakav jeste, za sebe i svoj narod, a ne menja svet. Znači, vuče se benefit za zemlju i narod. E sad, tu se razlikuju loši i dobri političari, državnici i dunsteri, se upravo na tom polju razlikuju. Tebi je vreme dalo jedan, svakome od nas je vreme dalo jedan uzan okvir delovanja. Ne daje vreme sve mogućnosti. To je iluzija, to samo budala može misli da vreme daje baš sve mogućnosti. Da možeš budeš i robovlasnik i demokrata i da vreme ne daje sve mogućnosti. Tako da svi se rađamo u jednom sklopu stvari. Nama je zapalo da živimo u doba ove poslednje demokratije ili postdemokratije, kako god hoćete. Mogućnosti nisu velike. One su ograničene epohom. Pametan političar bi iz ovoga izvukao maksimum, loš političar će izvući minimum, odnosno neće izvući ništa, jer poslednji demokratski političari, a puna ih je Evropa, ili da kažem preciznije, političari poslednje demokratije, su već unapred formatirani da oni lično dobro prođu u svemu tome. Neki konzervativni demokrata od pre stotina godina, bez obzira gde, bi svakako punio šlajpik, ali bi negde u pozadini uvijek bila ideja da njegov narod, njegova nacija, njegova država treba negde da vajde nešto. Pa bi to i paralelno išlo. Malo dinar meni, dinar državi. Ovde puna je Evropa političara koji imaju samo svoju karijeru i ništa više. I na tome ne može da se gradi. Dakle, više nema velikih državnika i političara u Evropi. Putin je veoma veliki državnik najviše zbog toga što konkurencije nema nikakve. Nekada je bilo mnogo velikih državnika. A danas nema ništa. Švedska je na udara ako dođe do sukoba, kaže Marija, sa Rusijom. Čekaj, to smo pročitali. Nakon pljački uvešće se zakon da svi građani Amerike u ime lojalnosti moraju dati svoju ušteđenu da spasu državu i to se događalo više puta u istoriji Amerike. Ne znam kako zovu taj plan, ali je na pomolu da se realizuje. Amerikanci i crni i beli su već uznemireni u vezi s tim i spremaju beg sa kapitalom. Marija, nemaju potrebu. Amerikanci daju bilo šta, ako njih se pare štampaju, ništa ne znači što će oni dati svoje ušteđine. Oni će naštampati njihove ušteđine, nije u tome vic. Protiv zapadnih varvara, nastavlja dalje, Marija, može pobedi samo nebeski varvarin. Zašto te skupine nazivate narodima? Oni jedva čekaju da budu okupirani, a jedan narod koji ima svest o sebi, ne da na sebe i teži slobodi po cenu života. Evo, mi smo ti odličan primer. Ne damo na sebe i cenimo slobodu i sve si upravo. Bojan kaže, kupiš zemljište, pa crtaš autoput i fabrike na to zemljište, pa prodaš državi po 20 puta većoj ceni i ti si car. Eto, na primjer. Samo treba znaš gde će proći putevi i te stvari. Napredno nema šta, kaže Bobi, lepa kutija limena, a ima i šareni dugmići i divan povod za svečani govor, nego me zanima koliko je drug šećer zaposlio radnika u njoj. Koliko li je to novih radnih mesta? Ima li neki robovi u limenoj kutiji? Napredno vek i tako dalje i tako dalje. Nemanja kaže, pozdrav Milane, kako komentarišeš hapšenje direktora kosovskog policijskih snaga, kako se zove, sineš na administrativnom prelazu, misliš nije moguće da se radi ono što treba se radi, jer bi po ovom trebalo da počnemo policiju u Prištinu da uhapse Hašima Tačija, bit će da se ovaj nešto zamerio svojima. To ne možemo uopšte, Nemanja, da ocenimo šta je u pitanju. A najmanje je verovatno u vezi sa njegovom nekom eventualno kriminalnom aktivnošću. To tek ne može se zna. Vlada kaže, Tadić osrednje pameti, što mu se sad šlihtaš kad nije više na vlasti? Zamboni kaže, za koga Bane ovo napriča? Milorad kaže, au, al me naružiste. Što te naružismo, Mićo? A? Nismo časna reč. Drago kaže, ma ne treba Miloš Obrenović, već baš Milan Tepić. Možda si u pravu, ko to zna.
Bila je još jedna emisija Gnev Srbije, sutra sam sa vama u redovnom terminu, za danas još imamo emisiju u 17 časova, Vanja Pribić dovodi danas jednog vrlo interesantnog i vrlo mladog gosta. Poslušajte emisiju od 17 časova, ja vam želim prijatno popodne i sutra se slušamo u 11 časova. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Podaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Slušajte Radio 2M, radio stanica Slobodne Srbije.